Zugo nešto ne možete na odnosi trade, ali postavite kasnije. A koga boli kurac, oprosti me. Okay. Veliki pozdrav svima. Boki, ne rade serveri, ja. Sa nama Igor Akočević, legendarni kapitan Crvene zvezde i naš reprezentativac prosvedeni u košarci, bivši NBA as, jedan od najboljih igrača Evrolige. Igor, velika mi je to čast i zadovoljstvo što imam priliku da pričam s tobom, pogotovo u MMA-u, čiji si ti veliki fan. Hvala puno na ovom uvodu. Bavio sam se košarkom 25 godina i posle karijere odlučio sam da probam neki drugi sport, sport koji mi je bio zanimljiv u toku karijere jer sam ga gledao naravno UFC kao i dosta mojih kolega. Zanimljivo da sam prvo krenuo da se bavim jiu-jitsom. Ja, ti mi stoješ tako dobro da mogu da se tobom zajedno da putam. 11. godine kod Žerjala i dogurao sam do bravom pojasa, ali takođe mi se sviđa i MMA zato što je sport koji daje puno adrenalina, puno iskustva i jako dobro za izbacivanje neke negativne energije i napetosti. Jedan si od redkih pobedili danas jednu tekmu, Buraz. Sutra igraju za prvo mesto u grupi, brate, već slave kako kača, brata. Razumeš i Buraz pevaju ono ponos grada, ti si naš, svega, kao jer si zvezda, debilčine, brate, mislim, kao... Ko je? Stano su ličili da su okej momci. Da, Buraz. Ne, Strahinja je najveća glava. Strahinja igra u Partizanu, peva sve grobarske pesme, sve se ono, ode u zvezdu, skida na telefon, dobro znaje, au, bre. Au, ne, ne, a ti ne znaš, ja mogu da mislim kako je njegova lista pesama, brate. On kako ode u koji klub, on skida na telefon pesme tog kluba, brate. Ne, ja sam vaš. Kunem ti se životom, brate. Njemu da odeš na profilu, brate, pre mjesec dana bi vidio kako govori crno-bele do smrti i sad govori kao ponov grada ti sam šta, mislim. Vidio sam okrećio nešto, grupna slika s svojima iz kluba. Grupnjak. Ovdje su baš nekako šitarske stvari, no, kjep jedena. Vidi on dva spreja sad. Čemu se dešava ovdje? 37,5 minuta. Dešava se da trebate jebat u grupu. Cyber security. Ajde, Boki, voli startati ovo. Koje ste mape stavili, brad? Pa, klasik Snakers. Pa stavite i Inferno, Overpass. Ja sam na ofisu po Master Guardian, kad sam igrao ofis. Neprovodne go with the flow. Neki S Impel One me invite iz Moskve nešto. Aha, da. E, ovo je novo, ovo je skin, Dragon King. Hoćemo da resetamo ili šta? Mogli bi. Drugo, mogu li znamo nešto? E, Buraz. Hajde imamo Among Us. Nope. Ajde, Among Us, niste valjda startali? Jebi ga sad. Ali hoćemo. Ajde, penjite se gore, ajde.
Ajde, možeš, ajde. Ne vreći, ja moram da skrivo. Neće druga, neće druga. Pa ne mora. Nema veze. Ne znam, moraš da... A nisi ni probao da igraš igru, brate. Odigraj ga samo jednom. A ne, jel... So sorry. Jel te mrzit da ga skinu čirka? Ma nije što mrzit da skinu, nego stvarno ne gotim tu igricu, života mi je, brate. A nisi igru nikad. Života mi je, brate. A nisi igru nikad, brate. A čekaj, a stani, a pitali ste me na minje 5 puta do sad debelo da igram i ja vam kažem da neću, brate, pitan me 27 puta. A da kad, ako probaš, ti kažeš da nećeš... Vidiš da je dobra igrica, čim te smoramo, brate. Sluče, Vuče, zamisli ti meni kažeš probaj nektar pivo, ono da ja ga ne probam i kažem to je sranje, brate. Pa to si rekao bi. Ti bi bio debilčan, a nektar pivo je dobro, brate. Pa eto, Burac, ja ti kažem Among Us je dobar, ti ne sam da probaš. Ne trebamo te da šmrčiš kaj nego da igraš jebeni Among Us. Ako ne, samo teramo te, teramo te da probaš da igraš. Nisam vam brate, da ideš u nekog stanja. Šalim se, ja mogu brako fona na prvi par za kukajnije. Možeš, možeš. Ovo je jako kada. Ali ako je preko kompa, ali možete preko fona samo pričati ovako s nama. Piješ je ovako samo lagano. I treba da lažeš, nemoj da... S obzirom da ćeš biti im posle prvi game, bit ćeš... Stajte prvu mapu, ona najlakša, vrat. Pa ne, ne, 17, ja polu si igram. Ma ne bitno, on svakako ne znam. Ja ne razumijem šta se radi u igrici. Hoćeš ja, evo idemo ja i Blatke da ti objasnimo, brate. Aj, tamo više ne smarajte da ideš tamo negde, ostanite tu i ne gubite se. Aj, onda ti idi gore ako ti smete da nas slušaš. Pa nije muta, zna. Pa vidi da ne zna, glupane, ne mogu... Nije ovo... Kad bude krenuo, skontaće kad budemo krenuli, brate. Ne bi glupi ovaj Boki, alaj. Ovo samo, brate, da imam ljubičastu boju ovog čekicu, brate, gotim ljubičastu. S obzirom da je ljubičasta zaključena, mislim da neću... Ne, može, crna je zauzeta, to je valjda logično. Ajde, jeste poslali, brate? Brate, zabao mi kompa, brate. Hoćeš belu, evo Čiča će da ti daje belu. Brate, samo da ja treba da uđem i što treba da radim. Uđeš u Among Us i postaćemo ti kod koji moraš da ukucaš, diktirat će ti ja kod koji moraš da ukucaš. Sam je nešto local online how to play free. A on je već kinuo. Online. A da, ima na fona. Dobro. Online, ideš dole desno, vidiš gde piše planetica, klikneš tu. Gde, čekaj, idem host, dole desno. Ne, dole desno vidiš. Private. Dobro. Mora server da namesti. A reći mi to zna. North America stavi. A koji kod? Stavi dole desno. Ne. Pa ja sam lupio breć kod breć tamo. Pa ja kucam. Pa ti kad si glup. Dobro i desno idem private. Da. I tu ga kopiraš. Jesi ukucao ni gore, brate, na vrhu. Nisi gore. Čekaj, jel ste dobri iz podešavanja? Jes. Vidi ga Boki što ima! Šta ima i... Oreol. Ja nemam to. Ne možeš to jedino ako si hodočasno. Imam, dobro je. Ček da, neću ga metnu, neću. Imam, dobro. Na što svi imam, alo imam sir, ček da stani sir. Pa da. Lol, vidi ga netko prvi put igrati. O, nisam vidio ovo. Jel kucaš kod? Pa ja. A gle ovo je... GTC. Gle ovo, alo. Vidi ga javor kakav je. Ma ne, GTC, OKF. Nema, to mi je muha, 100% ako mora da ga mora, brad. Vidi ovo, brad. A nema, javor je uličar, dobro, on je kamenjar, nećemo njega. Kamenjar, kamenjar. Nećemo da ga komentarišem. Čekaj ovaj naočare stavimo, da ronim malo. Evo ga Zuga, vidi. Gledam li kakaj sam, ja sam onaj dečak iz... Šta si, krompir neki? On je dečak iz... Krompir! Ja sam dečak iz ulice, gledaj. Recite mu ako je crvena boja, znači ništa. Znači ću ti še... Ti, ako ti kada uđeš u game, ako ti piše impostor, ti nama to ne smiješ da kažeš šta ti piše, ako ti piše impostor... Ja sam Mitke iz ulice. Ebi, baroniče... Znači, ako su ti crvene slova... Ja sam Mitke iz ulice. Ako ti piše impostor, ne govoriš nam nikom. I ako ti piše impostor, ti se ne govoriš. Obzirom da meni piše. Trebaš da nas ubiješ. Zugo, samo reći ti crvene ime, to ti si. Ne kapiram ništa da... Radiš taskove, klikni tab i radiš taskove. Ajde, gdje je tab? Tamo, tab, i klikneš tamo gdje su ti žuti uzučnici. Ideš i radiš. Crveni je ekran. Ne, nije žuga zato što nema ambasatori vrata. Znači klikneš tab i ideš tamo gdje su ti uzučnici. I vidit ćeš svog čikicu na mapi. I ono, to si ti, ideš po mapi i radiš taskove.
Kako da izađem napolje? Ja. Ajde, dođe neko na mjesto. E, Joki, te si? Pa, ja me tu sam samo tako. Pa ja se skeniram gotovo sad. Samo se mutajte, samo se mutajte. Boki, čuo ti same, čuo sam da nisi, vrat. Da imam braću ga, brate. Brate, ja ne vidim gdje hodim. E, evo ga telo, sad ću ja ti kažem. Zašto boje rumu se radi samo desno? Čekaj, Boki, da kažem prvo da je telo. Radio sam oba i sigurno, radio sam prvo levo pa desno. Čekaj telo da kažem prvo, molim vas. Ajde reci, ajde čekaj. Ne, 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 ide levi pa desno. Znači... Nije Boki, nije Žuga, dalje ajde. Otko znate, a možda sam ja, a moram da lažem. Ne umeš, ne umeš da ugašni svetla, ajde dalje. Ko još nije, ko još nije? I Boki, zato što je glup i... Čekaj, Joki, šta si radio poslije Madmeja? Telo je, čekaj da kažem da je telo. Telo je, znaš gdje je onaj admin gdje se gleda... Dobra, samo da te, da pitam ko se klirovao na Madmeju. Ja i Joki. Ali, verujem da je radio Madmeja. A zašto ne cancelujete, ste vi glupi? A nije, neće te da se cancelujete. Ma nemo, on čuš dole. Ono cancelaš na pola i... A Joki, gdje si otišao posle toga? Ostao je Blečke... Ali nije, radio sam neka bočice kao... I gdje si onda? Ja i Blečke, ajde. A krenuo sam da izlazim, nisam još izašao. Ajde, slušajte, ostali smo ja i Blečke, ajde, pitajte malo mene i Blečke, tako ga zanima šta. Veki je lukše. Telo. Šta ja gledam, brate, a šta ja gledam u tableti vaše imena, brate? Aj, gdje si taj očavi ti? Ja sam na lajcima fiksam, evo, prvi sam ušao i za mene Blečka bio. Da, Kirli na drugoj strani mapu. Telo u admina. Ne, u adminu, skroz dole, ulazu tamo ka dole desno. Blečka je onda, vjerojatno, ne znam, možda nije, možda trole neko od vas. Ne, gledaj, ja sam... Ja sam posljednji put bio na Vitalima, i dok su ugasile svetla, kad su ugasile, ja sam sačekao još malo, i još nije popio. I onda sam otišao do elektrikala, do elektrikalu su sad kolorili telo, tako da je u posljednjem ne znam koliko. Ne vjerujem da može ti da stigne, hoćete ovako? Jeste sigurno vi svi klirani? Mislim ti i... Ne, nisam ni blizu 100%. Neko je nekoga morao da klira, Joki ili Nesa? Ja sam ga vidio na početku, ali posle on mogao siđe samo dole i da... Jeste vidjeli da... Jeste radili vi vas dvojica Madway? Ne, nije htio Joki da čekam noć u dole. A niko nije... Jel radio neko? I da li imate Madway skill? Ja sam radio, obojica smo radili. A niko... Niste se klirali? Ne. Šta je ovo, bože moj? A ja sam teo da se kliram s njima, ali on ju radio već. Ali čekaj, možeš u drugoj rundi. A šta u drugoj rundi kad je već uradio? Pa čekajte obojica drugu rundu, nego govorim sa obojicom, ne za tebe. Ma troju, sad... Upravo ste rekli... Ma što ma laže, nemoguće li to... Da, laže, zato što ti nisi mogu signos do specimena, alaj. Ko? Lečki. Ovdje je heal bio, ispod admin tabla onog. Specimena? Da, ulaz... Admin tabla? Da, u tamo onoj... Pa Lečki je rekao da je bio kod Vitala, bolj. Samo bešte od njega, ola. Još li kaže, brate, mi čutimo. Evo vidim. Uvijel, radi šta to je, ne znaš? Reci opet nije jasno. Aha. Šta? Reci opet nije jasno. Oho, mašala. Provukao sam karticu i izuzetno brzo. Joki, ako mislim da sam ja impostor, brate, ne znam. Pa, kada mi tale nisam gledao. Mitoš ti ne pričaš. Yeah.
Vitali. Na Vitali ima telo? Da. Ja sam gasio levi reaktor, šta me? U kome vidio sam bio na desno prvi sam. Ja vidio. Ajde, ja i Neca. A dok je ti si onda? Šta? Hajde posao. Što? Što posao si ti? Znao sam iz prve runde, nego. Ne, ja iz laboratorije došao do tu. Vidio sam da obojica stojimo na desnom, a ne završava se. Onda sam krenuo ka levom. Vidio sam da Čam je valjda izlazio iz elektrikala. A neće uradio levi, kako sam išao. Levi sam ja uradio, da, držao sam levu. Ma ovo je 90% sigurno je bletke. Ma bre, ja sam ih preznao da je bletke. A da, dobro, ajde. Ne, zato što neko ne bih lagao, neko ima prvi. Meni do ja kad sam sad smratio mislim. Ne bih lagao, onaj ko ima medbej skena, samo ću to reći. Šta medbej sken? Ne bi lagao, znači ti Joki niste, a Joki sad smo se dokazali smo da Joki nije, Žuga nije, Boki smo čuli da radi ili ja ili Bečko. Pa jesam ti ja, da. Ili ja ili Bečko. E, ako si uradio desni... Čuli smo da radi Vepa, čuli smo da... Da, pa da, čuo sam. Ne, vi ste nikdo da ne... Ali gle, pošto ja znam da ti nisi... To jest ne ti nisi. A ja ne mogu da znam. Ja nisam. Ja ne mogu da znam. Ne možete da znate. Pa da. Ne možemo, sad slušaj, zato moramo da se dokazujemo ja i ti. Mi ne moramo da voltamo, a vi između meni i tebi. S obzirom da je mene Neca vidio, kako ja i on zajedno izlazimo iz Vitala i on ulazi u Poms, a ja idem u... Da, jesi joj vidio Neca? Da, niste vidio se iskreno, ali verovatno si otišao, nisi imao de, da. Nisam imao de, otišao sam u O2 i vidio me, radio sam taskove u O2, radio sam da bacim džubre i radio sam u drvo, ono da nacentriram. I šta onda? Izašao sam, pojavio se reaktor i izašao sam iz elektrikala i vidio me jeblačke. I ti si me vidio. Da. Znači, ne mogu da budem ja, mislim... A ne mogu da budem ja, zato što jedino kad sam prošao kroz Vitals, je na početku gejma... A te kilo? ...da smo se spawnali i onda sam otišao gore u desnu u laboratoriju. Za blečke tada votona. Ajde, imamo vot. Ja kažem čama, brate, zato što ja znam da ja nisam. Dobro, kikat ćemo ga sledeću rundu. Ne možemo da znamo, iskreno, mogu biti ja, ne možemo da znamo. Jel dži... Bravo. Da, ne možemo da znamo. Ali Žuga, kad vidiš da me ubija neko od reportač, ne? Ako ne možemo da znamo, što onda votate, brate? Pa ne možemo da znamo da li sam ja ili ti, ali ja imam bolje... Žuga, kako nisi vidio telo, jebote, zakljuto bliže tebe. Ja? Ja sam vam rekao da si ugo oko mene melaka. Učekao sam. Pa gdje se piše ti report, objasnite mi ovo. Gore, ajde, ko ćemo. Ja sam te uhvatio na cevku, kad sam kao prvi delao da. A nikad nije delao. Kad ti se pojavi report dugme, to znači da je tu kilo oko tebe. I samo kad te što i kažeš, treba po 10 nalazi. Tako ja gledam u to dugme kad je mrak, kurat. Da, pa nego što. Ajde, što ti ti play again, mutant. Aj, dobro, brate, znam kojem to vidi se uopšte. Ma dok skontaš, mam. Ko je preškolo? Da biš im postara, ono. Ja, sad ako su ti crvena slova, čuti, bret. Ako su u mom slučaju, nećeš ga nikad dobiti kao što je i ja nemam. Beli je, ko je Beli? Ko je Beli? Pa da, sad je ušao, čame. Ispred... Da, sad je ušao. Ne, ispred ofisa je telo. Ne. A Blečke sad ušao. Gdje je telo, bre? Ispred ofisa, tamo gde si me sad vidio da sam izašao. Da, ali ja telo nisam vidio, bre. A zašto nisi trčao ka lajcima, nego si trčao ka... Zato što sam znao da će neko da napravim na toj strani kill, verovatno na Vitals.
Sam je bila sugašena sve. Ja to uradio. Pa vidio sam ga da ide od čistog smjera, ulazi u ovu. Vidio sam i ja da ti ideš u kom smjeru. Ne, ne. Pa da, idem u drugom smjeru da fiksam lajcu. U kom drugom smjeru mogu da idem? Ima med bez smjena, ne mogu da budem jedan postav. Ne znam što da kažem, aj bez smjera. Bila sugašena svetla. Dobro, dalje. Dalje, jabo te deša. Ispred ofisa. Ne, pa onda ne znam da li si mogu sad da ga ubiješ. Moje ispred ofisa, ima medbeskina. Ja, slušajte, to sam ja tebi kažem. Ne, ko ima medbeskina? Ja. Ne, slušajte, bio sam na admin. Još. Bio si ti na admin karti? Da, sad. Pa vidio sam te ja. Da, bio si na admin karti i gde? Ajde, gde je ko ubio? Ajde. Ne, bio sam 5 sekundi i vidio sam da jedan stoji tu bukvalno u ofisu i da jedan samo došao i počeo da. Dvojica stoji u ofisu. Ja sam bio s vama, bre. Trojica je bilo u ofisu. Da, ja sam bio s vama. Ja, trojica, ja, Neca i Blečka smo bili u ofisu. Tako ne, je. Jedan je stoji u ofisu, jedan je bio negdje levo i drugi je došao u ofis i odmah je... Čini, ja sam bio desno, bre. Ne mogu, ja bar deseti. Bio, kako što sad? Ma bre, ovo je ili Blečki ili ne znam, ne mogu. A, ima med base canon. Ako hoćete da vam dokažem sa med base canon, da nisam ja. Ima neko med base canon. Ja nemam, ja ga nemam, bre. Ajde, ne. Ne, ovo je između meni i Blečketa, nema ko da bude, ja, nema me Blečketa. Nemoj da trolaš, možda nisi ti, ali ja znam da nisam ja. Ja ne mogu da budem. A šta je bilo, gdje je bio Blečketa? Ma telo, ili između meni i između Blečketa. Šta si volto čuma? Skipo sam da... Vinoći nekome gdje možda sad, brati. Pamtite, čuma Blečketa. Bok je rekao vam skip. Ja imam medbej scan, samo da će, ko ima nek dođe. Ja nemam, brat. Vešta od belog. Ej, beži. Ja nemam taskove, još jedan imam, bro. Javor je, jebi ga... Ma ti mene zajebavaš, djeko. Gotovo je, 15 je, vidjeli smo game. Prvo ćemo da votamo mene pa ćemo Javora gotovo. Ne, možda nije. Četvoro. Pa gotovo je game. Ne smaraj, vote ti Javora. Nisam znao, bio i AFK, nisam mogu da ga pritam ništa. Zašto nisi ubio mene na bad boy scanu? Samo ću to ti ga. Zašto da sam čakao na kod veću? I odiš u WC, brate. Bravo, ono mogu, zato što je lakše krediti tebe nego da sam učestio. Pa viš da nije lakše. Pozovi... Kad ti, što si ti tu došao jebote? Ko bre? Imao sam tatsko i ovo dva, imao sam tatsko i ovo dva. A ti mene zajebavaš bre, neću. Sam je ukrenuo da random vote, je moj sam. A nije sam vote, ali brate, Blečke je došao si iz admina i za tijelu. Ali ja tijelu nisam vidio nikad. Pa gle... Zato da nisam vote, da sam bio 100% siguran vote bit, ali nisam zato što je ugašeno svetlo. To je jedini razlog zašto da nisam vote. Jer ugašeno svetlo. A ti si bio... Ti si došao u ofisu? Da. Ti si u ofisu, ono. Još nisi trčao ka lajcima, ono. Mnogo je sad spilo stvari, ali... Ne biti. Zubo, kako ide? Aha. Oh, kako je muta. Ne, i dalje ništa jasno nije bude, da se pećem svojim brati i tako. Kako mam medbeskinu je ovdje? Baba ništa, baba da mogu da skoro ovo dobio.
Nismo ja i Jota. Znači, dakle si došao? Iz storage-a. Tj. Bio sam u storage-u punio gorivo, odradio drugo gorivo, mrzelo me da... Storage, storage laborator. Ništa ne kažem na dobro. Da, je. Ok, ja sam sas. Ma jok, mnogo raditi. Što se, gde ste sad svi? Ja i jok na medveške minuta. Ja i Vuk smo bili dole kod džubrata gde se puni džubra. Bez to on je bacio džubra, ne, on je radio žice, ja sam bacio džubra. Dole levo ste bili? Da, dole levo. Ceo game jako je. Da, prvo sam radio download, pa žice, pa sam onda radio džubra. Pa ja sam pokušao da nađem, brate, šta treba da radim i da skapiram kako se spavi žiči. Brz pa staje se na plana. Ne znam, još nam je ok ili vlečni, ne znam. Jer si glupo na medbase keno, sam ja Milka. Medbase keno smo ja i ok. Kakav? Ake vezi ima. Pa klirali smo... Pa skenira pa se glupo na medbase i mentalu. Niste rekli to. Rekao sam, koliko sam puta rekao? 7 puta? Ne, nisam rekao. On mi zabao glas. Zabao mi je glas. 3 puta sam rekao on mi zabao glas. Mi smo te čuli, znači ne možeš da... Možda je muta. A onda bleče jedino. Ili ti bleče. Pa jeste, brate. Al' samo ti kažem da nemoj ti ja. Al' dobro, da, ja sam sas. Ja sam došao iz tog smera, ali veruj mi da nisam ja. Jebi ga, što ti kažem ono. Ti pojte na rano uvijek. Možda je žuga, no? Možda bre baroniš u broj glupi jako. Uvijek. On šator bio na letra. Vidio u mene voltali. Kako je sise, ja se sad životom jasno. Jo, je bravo. Malo da ga kusim. Kreten, ala, ste kreten sam sebe volku. Nije, Vuk je plavi i ti si brown, gdje pa ne. Još dva taska ostalo, ajde radite. Uff, otrovat ću se jebati. Ovo nešto ljuto, Boki, idi u pičku materinu. Ajde, Boras, ko je zvao? Ovo je Žuga zvao. Žuga te. Da isprvo šta radiš. Još ja bih znao šta radi ovo, bro. Hello. Ma baš da ja je igrica bura zvano, brate, idem brate, najdem na crveno dugme, kliknem i smijete mi se bolje. Nisla cijela igrica, puštite ga, bro. Jedi nudlo iz vode i staj Pavlo koji je igne skoku dugo. Evo, viš brate. Pa objasnite mu, bre. Pa, bre. Šta mora reći tako je, bre. Pa on je mislio da je ovo task i... Jedem neke vrede, brate, sa ljutim. Tamo da ti užičnik žuti. Bez vode jedem, ok. Staj Pavloku, brzo. Je li imao Pavloku? Bilo, nema ništa. Pa kao, kad sam neće, ja ću dovoljno što šta je Simspango, brate? Ne razumem da... Hvala, brate. Šta treba da radimo? Ovo neki idu, brate, otkud se iz srca, brate, svi nešto jasno. Nikad, tu samo pratiš ako neko umre. Ako Bosnije crno nije, znači neko je rikno. Koga zvonim? Nećava, blizu. Ovo je prođen, brate. Ja mi ti samo prijavljaju te, brate, mrtvo telo, ono, tad, ono, minut i pol, brate, čutim i smaram se buraz. Zato što ne pričam, ne razumijem ništa, brate, a ništa da pričati. Gubit ćemo game ako to ne uremo, jesi glup? Jebi ga, brate. Povrat. Ajde, dobro. Da, vidimo što je. Tip. Žugo, 10 dvomljen dobro sasko je.
Evo, evo, rado mi je ono vidjet ću. Oh, oh, maša. 4 sekunde. Pro 4 sekunde je pao. Sada ću ga smarati, pa rado. U, od vas sam... Jel je se napolje? Hoćemo li? Neko je pre 5-6 sekundi bio sa... Gdje je, šta je to bilo? To je pa taj ko je bio, sa žugom, taj ko je bio s bokjem, taj napreke. Bukvalno oko 4 sekunde, 5. Da, 5-6 sekundi. Dok sam ja stigao do communicationsa, otvorio dva vrata. Jedno vrata. A nešto mi je sumljeno ovaj blender. A gdje telo, Jovara, reći gdje telo da će da bude kao kill, brate, znam tačno kad je pao kill. O, brate, gledam se. Jovara, gdje ste, vi tačno? Pa communication... Odva, Vitals, neko je upravo zatvorio dva vrata. Odva sam... Vidio me je... Ja sam Adam. Jok, tam nije, pre, pa clearo nismo već tam na bed. Da, ja otvorio. Znači, ostajemo... Ti ili Javor, pošto druga nije. Pa Javor, ti ili Blečki. Evo, pa sad je moju logiku, znači Blečki je bio par puta, sad mora Javor. Ja ću ovotem Javor, boli me kurac. A bio i Javor, a bio i oni šta ćemo onda? Pa bio i Javor, ne ovdje četvrlo. Ne, četvrlo nas je ništa. Četvrlo nas je, ali ko je onda? Šta ste vi radili u odva? Šta ste radili u odva, bio je samo jedan u odva. Ja sam radio od dva, da na centram i download i breke mi su imali, nisam znao. Siguran da ste se kolirali i tamo? Da, nismo kolirali, još sam tri put sam se knjenčelo ovo, brate, da bi on uradio na tri. Dobra, i sad, ako nije to dovoljno da se kliramo, znači, ono, jedino, ne igramo, brate, sa dva impostera, ne igramo sa dva impostera. Ok, onda mora da bude Javor. Pa, brate, igramo sa trećim impostorom. Onda mora da bude Javor. Nije Javor, onda... Ako nije ovdje Blečke, četvrlo Blečke nije gotovo. Da, ali ako nije Javor, onda smo izgubili, zato što ćete onda da kikate mene. A izgubili ste ovako i onako, bro. Zato što ćete onda da kikate mene, a ja znam da ja nisam, bro. Znamo, onda ako je žuga prepametna, onda... Joki je, brate. Znači, Joki je, pazi šta kažem. Vuk teško daje, a vas dvojica, ne znam kako ste se klirali, a da se ovo dešava. Pa ne, ne. Jedino da je došao, pa da, znao sam, zato što je nemoguće da je on došao, ubio ga i onda sad čekao 4-5 sekundi i onda ga je tek reportovao. Ajde, ne kliki žugo dugme, ja ću govorit centar zdrav. A, da, ovo je... Ne može da kliki dugme. Klikni tavi, prati žuti znak pitanja, uzvišnjik i ja ću govorit centar zdrav, šaj. Šta da radim? Je seri, ovdje imam vita... A? Ajde, klikni tavi i prati uzvišnjik i žute. Ajde, tavi, idi. Znači, zapam. Ja sam zvao ovo zato što čim žuga ide... Čim žuga šta? Čim žuga ide da radi taskove... Ali koliko ćeš da izgubiš game, malo koliko... Nemoguće, onda ne radi medbay, ne, ja ne želim da... Slušaj, u trenutku kada je pao kill, mi smo bili zajedno ceo game i da nismo radili medbay scan. Kada je pao kill, ja i on smo bili zajedno. Alo? Nemoguće, nema dokaza da budemo jednog. Ajde, stojili smo jedan u drugome, i pao je kill, a ja i on smo bili zajedno. Ne, držali smo se za ruke. Ja sam ispričao što ti desilo prošlu rundu, tako. 4 sekunde da prošlo kill. Kako? Ja ne mogu da znam, žuga ide da radi neke taskove. Jesi radio neke taskove u ovom game? Pa, brate, uradio sam ono, kako se zove, brate, ono... Čekaj, sjeći se... Objasni, ma samo piši šta ti radio, ne moraš samo piši šta ću. Ja se života mi neće ni šta sam radio, brate. Opiši, opiši task samo, opiši task. Alo, kako ima da izgubim ovdje jednu... Aha, da, ja kažem, života mi neće se šta sam radio, brate. Ne, ali jedan task umara... Kurem ti se životom, znam samo da sam bio ono tamo, brate, kliknuo sam to dugme, brate, i onda sam mi rekli da sam krelac, brate. I onda sam, brate, kasnije išao i gledao sam one vitalne organe. Dobro, okej. Ovo na taskove, očigledno, nećemo dobiti. Nekoga moramo da votamo Vigera. Četiri je, brate, kako ima da promašite, ne, ako me voli... Ne možemo izgubit ćemo game, ako ćemo rekao što se dešalo prošlu rundu, brate. Ne je moguće da sam ja napravio taj kill. Čekaj, ako smo se nas dvojice klirali na medbayu, ili ste ti ili ste žuga, ne mogu... Ili votite mene, ali mi... Na taskove, mi sad moramo da... Nećemo dobiti na taskove. Votite, evo ti reći šta da votamo, po tebi, ko ti misli da im postane?
Brate, ja ne mislim da trebamo da voltamo. Moramo da voltamo, ne, moramo da voltamo. Ne znam da razgovaram. Jer ja ne znam... Ja sam mislio da je Joki, ali ti ga toliko jako... Niram pa, jedino ko ne radim je bez Ken, onda sam glup. Ajde, ne voltaj, ne znam da čove. Ajde, ne radi, da ne radi. Ne, nema ko, ja... Voltajte, ajde. Ja kažem skip jer neko će sjedati. Ne, možemo na taskove, ne možemo na taskove da dobijemo. GG, brat. Ipo je, brate, gotovo je, nema kuda. Blečke, brate. Da. Nema kuda, Putin, jedino ko ne žuga prepametan. Ako žuga impostor, onda smo dobiti game. Ne bitno, aj, vidite, radite taskovi ostalni. Još dva taske i žugi ostali, žugi ostali, svi taskovi, vidite, eto. Medi pa ti zadno, ovdje idemo. Dođi, ajde, dođi. Evo te, te, brate. Ajmo. Reći vam šta treba. Ništa, evo idem, brate, do onog koru žuga. Ja sam brate sve, imaš ga žuga, ajmo. Ne, brate. A ja? Sad tu traži, to će lavirint i dovedio tu struju do utikača. A znam, ovo sam igrao kad sam bio mali u školarku. Aha, ajde. Dođi. Ajde. Eto, eto, može. Idemo ovdje drugi. Jesi prešao? Ja sam bratić. Ajde dalje. Ja ću gledati što radite tasku i da sljedeću rundu znam što radiš. Ja sam, moramo da vidimo gdje je tijelo. Jel imaš tu task? Nemaš. A laboratorija je jedan? Samo klikni dugme koji ti treperi. To je ime. Možda pomoći. Vidi pogledaj, gleda ti tamo. Znači, evo gotovo to je mašalo. Joki, on nije timska igreca, to sada pomoći žugi nije isto. Na levu stranu žugo, prekidači na levu stranu kraj, prvuci. Ovdje ne mogu da uđem druže na vrata. Prvuci prekidači na levu stranu, svi koji su na desno prebaci na levo. Gdje brati? Pa klik nije na vrata. Nije na vrata, pa nema e druže kad sam na telefonu. Idemo. Pišam ti u usta. Use. I na levu stranu. Use. A, juz. Pa moguće. Ajde i na levu stranu. Sad klikni na te uzičnike po 4 puta. Kako je ovo spirala? Ajde, ajde ovo. Užuj. Ajde. Aba. Gdje bi mogo sad malo da se bacim šetnica? Hihi, ja ga bleci. Ne, ja sam si ga priđa, samo djeti. A? Pore igrice, by the way. Imaš tu neki task, ili imaš tu task u toj sobi? Meteore, žugo, vate meteore, putiš meteore, priči na meteore. Au, ja sam dead. Znao sam. Ne da kažeš. Dobro, to je vrtka nisi ti, hoćeš da kažeš da je možda žuga. Joke. Votamo Joke. Ne radi Medbane, ne radi Medbane. Ajde, brate, čame, kako ga nisi vidio u prvoj rundi, brate? Ali voto sam ga ja, ali ne, znaš, to je mali problem što dvojica ne mogu... Čekaj, jesi ga vidio u prvoj rundi gore desno? Prvoj rundi. Ne, je gore desno. On je bio, on je napravio kill ispred tebe, brate. Ugašeno je svetlo bilo. Ne, ugašeno je svetlo, nego nisi mogu vision. Joki, ja ti igram kod emergency-a da zoveš, brate. Ne znao reaktor, ne, on gada i pokaš tamo i di vitale. Pa da, tad je i umro. Ne. Da, ja, molim. Malo da izgubimo game, da smo izgubili ovo, bilo bi krvavo, majke. Ugo, znači, sada ti zatvoren, klikneš use na vrata i pre... Ali, to se radi. Na levo. Klikneš e na vrata i klikneš neki dače. Ja sam šefer. Pa mi neću odigram, bro, više ovo, nema kada bi pokao. Ne mogu ni ja, brate, šta je, bro. Ne razumem. Kako se oključevi, šta je? Ne, zumem. To. Može to? Thank you.
Opa, bate, pozdrav iz Zdravlje. Na Vitalima. Gde, Žuka nije, ja nisam... Znaš sam Javora tamo... Kod Decontaminationa. Gde si našo telo? Ja mislim neko... Kod Decontaminationa. Aha. A ko je dvojica u Communicationu sad? Ha? Dvojica su sad u Communicationu, ako mogu da kažem. Ja sam u Weaponu bio, Bogdane, Barone. Ja sam na Vitalima bio. Ne kažem da se kliraju, nego... Dobro, ali ako ću tamo, onda ću daleko od kila. Čekaj, Joki, bre, ti si bio s čamom. Nisam bio. A čini mi se, ali ja mislim da su kamere bile upaljene, tako da je verovatno... Ne znam, jel... Na kamerama bio. Nema neko med bez kem? Ne. Ne znam, možda, ne znam. Koje dvojice su u Communicationu bili? Ja sam bio u Weaponsu, ja bio u Weaponsu. Ja sam u tunelu, gornjem, kod Specimena. Znaš gde je, brad? Da. E tu, tu sam i našao čama. Ne čama, Javora. U tunelu? Da. Pa ti si bio gore desno, Bogdan. Gde? Pa ti si na admin table. Bio. Sad si rekao da si bio, sad si na admin table. Nisam, ja sam preko ga bio u specimenu, niko nije. A sad si rekao da si sad bio u specimenu. Sad je možda ušao kroz laboratoriju, isto koji ja. Rekao da je u hodniku. Laboratorije, Žuga, radio... Laboratorija. Uđeš u ono što... I onda kad izađeš iz toga imaš hodnik. I tu. Da. To se zove teko dekotik mežu. A to sam i rekao. Ne vez, ajde, ali okej. Žuti ili beli, vred? Da. Ko žuti, bolj. A hoki, ko će, neću ja valjda u Weaponsu. Da, malo mi gledalo je realno, jer ko je... Ja u Weaponsu. Rekao je u Communicationu, a niko nije u Communicationu. Da, ja sam bio u Weapons. Tako da je ovo možda Baronija. Ne, dobro, ja sam i nam tebe odkažem sa dvojica, ja te prosim zašto sad se porobiš. Dobro, imamo vremena, vidimo ako padne još jedan kill. Pa nema ko, čim niko neće kaže, onda nema šta, bre. Ma, možda sam ja. Leo, za malo da votate. Za malo da ga votate. Što si voto bokio, Žugo, nisi ti jebot. Šta? Da nije, bre. Vi OFK, brate, na planetama. Ne, već. Ja se izvinjam, Boki sam radio nešto što ne valja, prijatelje, ali ja ne razumem čemu se ide radio. Nisi niko radio. Ne razumem. Kako je OFK, hoće se te, bre? Ja ne šta treba klikćem, brate. A, ko je glup. A recite kad završite da uđem, liberalno. Ja ne znam da čemu ste ću uvijek. Tako da vidite... Boki, što si pobjegao od tela, Borezero? Ne, nisam vidio, pisao mi report pa sam se vratio, vidio si, nisam ga vidio. A ovo glečke, ovo je... Čekaj, znaš da je kill, brate, gore desno. Ovo nije mogo da bude, nema šanse, i Joki ne veram da... Vidio si da ja nisam, brate. Što je, otkud ja znam da ti nisi, brate? Zato što sam bio na levu stranu radio posljednji tak. Nisi ti bio na levoj, bio si kod admina. Joki, jel da gledeš jako malo juriško? Alo, pa pričamo o tebi sad. Ja sam ja malo i na boke kad u Weaponsu nisam smio da uđem unutra. Radio sam dan noć, šta?
U Weaponsu si radio download. Da. E, okay, ga, okay, ga u Weaponsu. Zašto? Zašto u Weaponsu nema, brate, imam communications. Pa znam, sad sam bio. Vidimo se, Vuki. Ako nije on, onda... Nema download. Ne, ovaj Neca, imam manjiku, brate, jako si glup na mene, ti si jako glup. GG je, GG je. Bleške voluta odmah, potaj bleškita, Neco. GG je, GG je. Nemanja, ti si glup. A šta sad, šta si sad desilo? Boki, mutej se, umro si, Boki. Kad sletak izbacit će Bokija i Vinaću. Da, da, već, pa već je bio kraj jema, voluta i bleškita, brate. Ja, Bogdan, izgubio si mi game, se retardiran. Kontrolujete toliko debilčine. Finali smo, bre. Nema niko, ne zna tako, ali on je meni ubedio da nema. Alo. Što trola? Buraz. Alo, rekao je da u Weaponsu ima pre download, nema, brate. Nema, bravo se, da, nema. Pa nema, imam communicationsu. Jebalo ti, joj, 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 stvarno nema. Brata, mogu sam opet counter, vidio. Ko je ubica, bre? Možemo provati. Ja bio, ali Boki me je sjebao, trebali smo da ga vautamo i ja 2-1. I smrtljivi game ste mu izgubili, eto onako, ovaj Joki, brate, vauta, eto, random vauta. A sad Joki, gledaj mrzio! Kad sam čuo, nema da... Sad Joki, sad Joki. To više je, nema da... Kako to boli? Pa šta trolujem, brate, da... Ajde, čame! Ajde, slago, brate, da bi sam termination kill. Ja? Ovo ću jako kantet. Ovo ću ja kantet, ne, ne mogu imamo... Ajde, ovo. Znači, s mojim Nemanjom da se igra. Boki, mutaj se mentolu, prebit ću te, bre. Šta s Nemanjom, šta s tobom da se igra, druže? Uvijek, bre, igra dva dana igraću i ubeđu ovdje da nema download u weaponu, bre. Pa ne postoji, pa ne postoji. Boki, vrati moj stream i vidi da li sam radio, gde sam radio download. Pa možeš, imaš tu više mreža na više mjesta. Ne postoji tamo download, nema ga, bre. Pa ne postoji, dobro, ti si napravljala. Ja sam vino game, kaže se hvala, kaže se hvala. Nema blečka čudna. Ne, Bok je vino game. Alo, on vidi telo, on vidi telo i krene da beži levo. Ma dobro, dobro. Evo vidiš, evo vidi. Slušaj, slušaj, vrati, vrati stream, molim te, čame. Nije ovo za Mongas, nije ovo za Mongas. Slušaj. Znači da ne postoji Mongas da se neko nije poklao, bre. Vrati stream, vrati stream, molim te, vrati stream. Ne, ne, igriću. I ovaj, kaže, nema. Zato si ti odlučio da sjebeš svima game. E, nego sam livo, jednostavno neću se svađem ja. Evo, još je... Zato si odlučio da sjebeš svima game. Još je svetlo ugasio, još je svetlo ugasio. A da, jete, on još uvijek misle za mi ja, viš ti kakav je to kretan. Debilu, jedan vidu si telo skrenuo si levo, brate, šta... Ma, brečke je imposter, brečke. Pa ne, znam to, nego morao sam posumnjom na bok jer je glup kod to cijelo. Treba se samo se pravim da sam polu retardiran, brate, i da kažem mi se da ti... A kako, kada onda si se meje? A ja se kreo se smijem, ja nisam ovdje udržim, brate. Koja debilčina, alu, ja ne mogu da ve... Alu, znaš kako se lepo sakrije tamo u kamenčiće, brate, nikada ga ne dađu. Ove, ali ove vuke, kao ono, brate, kao ptica neka. E, ja ore, budo što si mi rekao, brate, mi nudeš kokain, brate, aj daj kokain, ovo gdje se kurčina, brate, ogolela, budaz. Ne, brate, kurčina je ljudi s kojima igramo i igrače, brate. Ima vepan, vidiš te sad ima vepan, vrati stream, ima vepan, eto, više da vidiš. Ima vepan od downloada. De, da vidim. Evo, gledaj se, čekaj da mutam Bokija, čekaj da ga ne mogu slušati. Ili igrati ili je ulazi neko, šta se dešava ovdje, brate? Šta je ulazimo, druže? Zapravo nas ima 2, 4, 6, 7, dvojica su više, tako da... Više waiting for lobby leader, brate. Ajde, gledam. To su žice, to su žice. Ne, to je vepan, kakav... A što nisam ja tu, a što ja nisam tu nego gore? Pa nema, ima na više mjesta, kao što imaš... Slušaj, imaš i na skjeldu, imaš i u elektrikal, imaš gore prvi task pored džubreta, imaš u navigationu, imaš u weaponu, imaš na više mjesta. Gle sad moj, gledaj sad ovo, gledaj sad, samo pogledaj ovo. Ok, kreni game, ok. Ja, gledaš. Adi, ok, uđi. A, ja igram, ali. Paj sad ovo, jel gledaš ovo čame? A čekaj, ajde. Paj si sad ovo, poprati pažnje. Vidio sam da si na Vitalima video kill. Ne, nisam to ne gledao. Krenuo levo i ugasio svetlo. A jude, ja vam dodvorim. Dobro, to jeste malo sad. Alo, krenuo da se gasi svetlo, meni se smanjuje vision. Pa kako meni nije, kako sam ga ja video? I krenem da dolazim gore. A, sad si je pravdaš, a, Boki, malo si piklo, a? Thank you.
Nebitno, ajde bre, ajde, nemoj da se svađate. Mental nema ruke, nema mozga, bre. Ne, ajde samo napravi. Ti mi kaže, ti si ovdje vrlo ubedio da nema downloadove. Da ne, daj da vrtimo ono dvijemo ko ne igra CS, pošto nas je šest. Naše dvorice ovdje možeš jedan da uđe. Ja ću da istopim mjesto, ajde da igrati. Neću, pa ne, nećemo tako, vrtimo pa ko i sada. To neka, ja ću da istopim. Da pričaš samo. Ne, brate, ajde, nećemo. Ajde, ko prvi uđe CS igra, četvora nas, samo uđe. Ajde, čapa, neko... ulazi igra. Neću, neću, ajde, hoće duo neko. Joki će duo. Joki ulazi, ajde. A ja ću da ustupim čomu ako hoće. Neću da pa samo neću. Samo uđi, ajde, Joki. Okay. Ajde, ne, ajde, nećemo da uđe da igramo duo. Ne, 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 hoće neko, ja njemu da ustupim mjesto. Ne, brate, je vapno. Ne, ne, Joki već dušo, ne, Joki već dušo. Pa, Joki je četvrti. Joki je pet. Neca, pa igraj Neca, igraj Neca. Ko je nape, žugo ćemo sad. Ma, aj, stavi sam kreš. Aj. A moram, moram Miraž, moram Miraž. Pa ću doći kaj snima. Nećeš igraš ništa? Ne. Malo od njega, da budem dok nemaš vremena. Ajde, odaj, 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 odaj. Samo caske i mirage. Snake pada. Šta ga pada? Nemo je dobio ban. Nije, mora da liva da uđe. Vakuum is enabled to verify the game session. Aha. Šta treba da uđe? Da liva, samo igri. Ma, to ja mislim, šta da liva? Uđe u Steam da verify failove. Pa, malo pre sam to uradio. Gde to sad? Aj, mene. Samo uđe u counter, uđe opet u counter. Ajde, pogledaj. Joki, otvorim trasu ako me sad presečaju, vrati, je lanoća. Koji su ti to ikonici? Kaka si ti pička, laživa. Kaka pička, ja ne vero. Ikonica, ova. Gle, kak ima cole. Vrat, ja ne vero. Ko da je se lepo, vrati. Ne znam ti te usta. Ja slučajno stavio, ne znam, vrati, ja mi gotovo sad. Je bugarin, onaj bugarin. Sad si stavio nešto. Ma, ikonice, vrati. Ko je ono na 500, vrati. Veličina. Ko on? Neci. Neći. Kao što je pička lezljiva, šta je radio? Ajde, retard, bejte me da pada snijeg, ja otvorim vrata. Ajde, invitejte me, bro. Što je glupi, evo te nevjero. Ko? Ja, viš, pa, ja. Evo, Miš je ušao pred 40 sekundi kol, već je krono da vređa, mislim, dobro, Miš, da smo navikli, nego kažem. Da, inače, danas kad sam ušao kol, lijepo govorim jednu reč. Jel, Miski, mi gato sutra? Ma, nisu novi, pa. Dobro, oni su šabani, brate. Mislim, da. Nisu. Nisu, brate. Ajde, game cijelo 2005, brate, ali ono. Ne! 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 Kupimo. I ja za malo kupim kutiju, moj. Ja nekaš prvo postavu, miške. Ne. To je stigla mi za njega. Ne, kupiš kutiju. A trenera je žuga, a? Cijela 3 centa si dao. A? Jebot. U drugom klubu. Ne, da. Ono, te trenera žuga. Ove mentolu, 2-10 eura, šta se gubeš? U kom klubu trenere? Što si kupio? Ja, u Rakovici, ovo je štemi Rakovica. Kako kutiju? RK Rakovica. Šta, ako ti ne znaš šta kutija? Kutiju gdje, u kanteru? Ne, u Brawl Starsu. Koja kutija košta 2.10? Svaka. Nijedna. Da, sve kutija košta 2.10 €. Evo ga, ovi mora da kaže centi. A sami reci kako zove kutija, brate. Svaka, Jakove. Svaka. Ova prizma, da. Prizma. Druže, to su 3 centa. Ne, ti si lud. Jakove, ključ za kutiju. Da. Pa reci ključ, a ne kutiju, budaleti. Pa kažem ti, pa kažem ti. Ne, nisam jednom rekao. Kažem ti, malo kupim za kutiju, jesi rekao kako, koja kutija košta 20, ja kažem ključ za kutiju. Nisi rekao ključ, ali nisi rekao okay. Ključ. Dobro, dobro. To mora da se ne pomenu. Znači, nema da me zajebavaš, vrlo. Nije uredno da nije uredno da se tako ponaš. A? Ovdje napo ovdje tuče na pičku materinu. Šalim se. Pičku. A ti koga igraš miške sutra? Dičko, ne, ti izgledam s mojim domom, bro. Neći te ne kupijete. A čekaj, kako se menjaš tu, ono, ulaziš, uđeš jedan i... Nemoj da ti ispuši kur. Uđeš jedan, izađeš jedan i više ne ulaziš, kako? Ne, možda uđeš kako hoćeš kutak. Naj. Kao basket. Pa da, koliko uđeš kutak u game? Zamisli, brate, pređeš kod... A dobro, nemoj da ti ispuši. Možeš kako hoćeš, da se ulaziš. A znam ti koliko puta uđeš, jebote. Pa boga mi, kad imaš sifilis ili neku... Pa zavisi jednom ili dva. Koliko odigraš cijelo? Od 50 minuta kod 20. 20 minuta odigraš. Trolujem, jebi ga. Jel ima neko da igra cijelo? What the fuck are you doing? Što
čujem, ja sam bitno start mišljen. Are you fucking retarded? Da. A little bit, bro. Koliko vas ima, Flick? Kako igrate za to? 5 na 5, ali? 7 na 7. Ili igraš nekad pro? Redko. Night heist. Šta radite na trenzima? Igramo sam drugo meča, bre. Jebus. Vežbe snage, zagrevanje i rukomet, ne znam, akcije, ne znam šta ti kažem. Co? Ne, ne, ne. Ti si golman, a? A? Ti si golman, a? Ne. E vi samo meni reci kad izađe onaj set, zašto ne gledam vaš komp. Kako je to? Morat ću njim napišem. A gdje ti treniraš, mi više u Partizanu? Da. A pa dok što ne odeš u RK Raković, kada igraš prvom postavku? Što bi išto? Pa igraš sa Žugom. Voli ga kara, druži. Jel imaš opravu u Partizanu? Da. Celu? I trešu i sve? Da. Buraz, verujte, brate, evo, ako mi sutra budemo pukli, brate, mi ćemo vrvo da pikamo sa miškito, vi navratite, brate, vi ćete... Proti koga igraš ti? Evaković ili Partizan, da. Proti koga igraš ti? Proti studentskog, oni su... Kaže, ako, a studentski ima da im razvali čmar, alo? Ja, studentski je najbolje, a? Pa da, ali možemo da i dobijemo. A Partizan je kita, a? Ti još, pa ne, zapravo... Kad je Pantić bio tu, mi smo bili drugi najjači, ali kad je otišao sad su izjednačeni Partizan, Voždovac, Rakovica i... Partizan, Voždovac i Rakovica. Ko vam je najbolji igrač, ko vam je najbolji igrač? Boske. Ko je taj, ko ima 2 metra, a? Pa ima. Ima 2 metra, brate, i druže, mozak mu je čvrst, brate, kao točeni sladoled buraz. Šalim se, ne buraz, nego dečko šutira sve u istu stranu, brate. Da. Jel je jako ko medved, onako baci loptu i neko strela. Pa zato mu ulaziš od nije, ali nije, ali nije kao Fići iz studentskog, brate. Ja ne, znači ne daj Bože, brate, da ga čuvam. Fići iz studentskog je glup kao ne daj učina. Bože, ne Miške, brate. Da, mislim, može da je glup tebe, ali ako te pipne, brate, ti si najebo. Pa da li je glup ko kurac, brate? Pa nema veze, brate. Da će mu udariti glupa ili pametna osoba, mene će da boli svakako, brate. E se štipate, a? Da. Stvarno? Možeš čovjek da te unakazi, brate, buro. Zamisli da te štipne, nego ja bih unakazio video. Te, brate, čovjeka hrane bitumenom, brate, čovjek je asfalt na dve noge, brate, ogroman je buro. A što radi Pešić, šta on igra? Obično visoki. Pa Pešić, ja mislim da je batalio rukomet još od kada. Vuče, vuče. Nisu onako niski, onako, oni ponište, zadnjice ovo. Ne, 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 visoki su. Znam, Pešić, brate, krenu serve s čovjekom, brate, bacio ga na glavu. Ali nas je odveo, brate, nismo išli sljedeći dan u školu. Gdje je Jaški, on je trenirao rukomet kao jesu. Jaški bio ima cola, brate, nosi dvojicu zubima i ovu dvojicu rukama, brate. Jaški je vraća Kosova već u veliku. Ma da, brate. Zbij bre, jebem li ti. Ja sam ga krik skupajem, ali oni mene prvi. Kako on je? Dela, jes. Ajde, bre. Odi me tamo, gdje žive... Čije? Zar nije bolje samo dođeš ovako ga van tapuješ ga, ne da rokeš onako spray? Kako sam ga drmao? Bože, kako sam učao. Da, je rok, je rok. Ne, moguće da ga nisam. Više kao asistencija Vukova. Miške, jel imate listu strelac? Ko je najbolji strelac u ligi? Ne, nema pojma. Ne, ja sam čuo. Ali je vaš neki tu dobar? Možda jeste, ali mislim... Od mene Sava, be. Kod nas je Boske, Boske dao, brate, fora preko 20 golova na... A jesi ti dao neki gol? Jesam, 4. Debra, ja... GG, okej, GG. Koji si mi? Znaš koliko da nam igra zajedno, niče. Znaš, ja mi igra više krilo od mene, brate. Zato što... Zato što, brate, kak i da bio 2 minuta, znaš, jer ako ulazim ja najlaganije, i ovi izašli duboko i trebao pivotnem, brate, i stavio Alvina na levo krilo, ali mi uško 2 puta na pivota i put. Ne čuješ se, Alvina.
Kugam se nego Žugić mentom priča najbitnije. A jela... U kojoj poziciji ti igraš, Miške? Pivota. Nemoj da pojačaš drugu ružu, smanji se ono. To je onog u sredini. Što, Blade na 6 metara izgleda. Bezno ga. B, a. Aha, svi. Ma ne, ja po prvu hoće da uzme ešt i onda kaže na B. Bra, Žugo. A, Dalma, drži ti nož, bre, slobodno. Molim te dalje ga. Kakav sam mental. Ima tek, ali ja mu moram uzeti tek, čut. Ima tek, kako ne. Aj, bre, ti ga ne jedan, bre. A, nije ga vidio, ja sam ga vidio. Jok, dosta imaš kluva, nema šta ovo. Mašala, koliko para, druže. Evo, veze, ja sam živ, brad, ja sam ošto živ. Ne, Žugo, on je kupio aug. E, jebi ga. Žugo, šta sam ti rekao, uvijek prvom armor pa sve ostalo, ali ne znam te sad, ozbiljno. Dobro, ja sam zljel. Ti nisi normalno, au, si kupi drugoj rundi, ja. Bože, ja to snajper, ja si kupi manje, bi bolalo, bro. Evo ha, evo ha. Gledam jaš. Ramba ušao, ja mislim, ja najmanje. Ušao nam, u jedni treti si najmanje. Ko je FK, brate? Jakov. Mid 1. Ne, mogu ovim da ga pucam, brate. Pazi. Vidio ovo. Jedan je ninja, jedan kill, a ne mogu pa vidjeti. Au, brate. Šta, ja nisam džin da radim na njih šestora, bre. Ima ih javor sve. Pazi, kičma. Imao. Ma, jer mu jebem. Pa sad ću... Nema veze, nema veze. Sad ću kupim M-ku, nemam pare. O, vidi ga šta ovaj lik piše. Javora, zašto igraš s hakom? Aj, čuvaj konektor jedan sa M-kom, bre. Kako smaraju ove kidere? Meni se te vuče, brate. Gle sad ovo, gle sad. Mudro zbori ovaj gospod. Čuvaj konektor, brate. Šalim se. Bega, bega, neto. Neću igramo mrtvo igricu, ružno, brate. Ima jedna... Baci da si jedan molo na B. Nemoguće, nemoguće, kako bi ga nabao sada, jao kao. Ugdje mu zbuši kodem. Kaže ma, samo rotirajte brzo kad kaže ma. Bravo, Žugo. Bravo. Uzmi kalaš, Žugo, uzmi kalaš. A, si ga, Dinko. A, uj, mao. Skupuj. Op, op, op. Ajde. Opa. Čuti, bre, Miške, debilo, igra bolje od tebe. Ali što ne vidim koliko ih je ostalo, bre. Jedan je ostalo. Levo je negdje, pazi. Evo ga, CT. Koliko? Tako sam doktore. Kako skaču, nema nikog, Žugo, idi levo, levo. Kako tako ne slušaš jebote? Čuš gdje je bomba valjda, uzmi to. Oni si kalaš za brata, molim te. Ne, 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 ne. Baci to. Ukreni se. Ne, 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 ne. G. Levo, levo, ne, levo. Ovdje, ovdje, Žuga, Žuga, Žuga. Ej! Tu. Bravo, ima si na stairsu, ali trebate, imao jasno. Uši ga bre, Miške, bre, tu usnevati ga, bato. Čao, da ti kupim ili? Da, ti si moj brat. Nema, samo najskuplja u razaru, ne prašta. Jedne B, jedne B, jedne B, solo jedne B. Ovo prašta, Žuga, ne. Ja ću u konektor, brate. Ja samo smokam ovde, ram. Idem ja mjesti svi ovde. Olako, ne, Žuga ima AVP, umrtit ćete. Evo ih ha, evo ih ha, ušli ja, deca. Ne mogu, flasha me, ništa ne. A zašto, kako? Dvojica palas. A ušli, brate. Boki što nisi bacio bombu u neku grudu. Ne, vero. Bravo. Beži, Žugo, beži, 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 save. A čuti, Bogdane. Dole, dole, tu, beži. Uzmi nož ruke, trči što dalje. Beži, beži, trči. Pusti ga bre, neki igra bre, idi bre. Ajde, ok, ne troloj retarde, ja na treće ih ubije. Ma 4000 para, brate. 4000 dinara. Uđi tu nega, uđi tu nega. Idi iza kutije ako možeš, ali gledaj desno. Jel možda znaš da trčiš u stranu, ajde. Znaš da trčiš u stranu. Iza kutije, tu i čuči, ne mrdaj. Skoči na taj točak. Ne, pa daću ti glavu. Neće bre, skoči slobodno. Samo ne mrdaj, znači to Žugo sejvaš, znači nemo keša. Eto ga, ide ti, čuti. Skupaj. Ubi ga. Jesi čuo lika? Čuo sam ga i ja, brate. Bravo, bravo. A moj te brica, znaš kada. Da ti kažem. Pa Žuka najbolji, brate, 4-2. Pa Žuka najbolji, pa Miške ti mu nešto pričaš, nema. To je Miške.
Nije bolji od mene nego bolji od tebe. Druga je prvi Alpha Flame-a nešto kao... Nije bolji od mene nego bolji od tebe, retarde. Shut the fuck up, idiot. Pa nek spusti Nishan previsoko ga drži, vrati, kažem. A, opet da, opet da, ne. Flasha li B? Jedan ne odem B. B, B, evo ga B, jedan lik. Idiot, idi, idi tebe, idite svi B. Svi su B, svi su B. Da, jes. To i ja isto mislim. Bra, žugo, gdje mi ima... Kako sam imam glupo, brat? Ima, ima, ima. Daj kalaš za brata. Hoćeš ti kalaš? Neka, bre, šugo. Ne, žuga će da igra lepo, ali... Hoćete B, jebo vam pas matere. Idemo na šortu, smo uživaj, lepi. A šta ste svi na šortu, bre? Nemogući. Au, s leđa jebeno, znao sam u kričku materinu. Evo te, krenuli smo bili kao... Leđa, Juki! Nije, leđa, ubio sam ga debilu! Koliko glupo je Boki, bre. Mrtav si. Ma nije, bre. Ja ne vidim koliko ih je ostalo i to, brate. Ispod linika, Joki, Joki. Si glup, klik nije. Čere, gledaj kako je utopio, bre. A samo klikne še, brate. Samo nisi vidio bombu. To ti je to, nisam lasio. Ja sam mislio kao trole, kao poslednji sekundi. Brate, to smo svi mislili, ali ono. E, sad se ima za pošku, brate. Ide na A, brate. Bacaj bombe, pošto je Boki ne zna bacio bombu. Baca bombe. Kako je neca retar? Sine, prošli su dve runde, su prošli, ja nisi nijednu bombu bacio. Ja ovo smokam. Aha, smokaš, aha, aha, aha. Evo ih, evo ih, evo ih. Gdje? A? Ma, A, bro. Svi, a? Ne, dva flasha pala od ti. Bravo, Žugo. Jedan B, jedan B. Rampu nisam... Imaju bombe, mid. Žugo, gdje si gubio? Ej, di bre, bok te nemen to. Hvala smo, da. Gdje si gubio, Žugo, da uzmem ja tu pušku? Evo ga na midu. Jedan je na midu, pucam na bre. Flash ide. Žugo, gdje si gubio lik? Mrtav, jedan Tetris. Brate, ubio sam ga bukvalno tu odmah levo, brate. Palata lu, palata 4 kilta, palata 4 kilta. Sišao dole, sišao dole među boksove. Mrtav, on mene. Ne, on, ja neću da igram. Ako ti nešto znači, nije tebi ga. Van kite, van kite, samo ga tuk tuk. Ali znaš da, ali svaku rundu umrem, brate, na... Možda ne ide. Umri, rođoče. Brzo, defuse, ajde. Defuse, defuse, ajde, na minu. Da, uzet ću ti taj sniper, to sigurno. Neee, ja sam mislio da sam Miku mnogo, vrat. I Deagle neće mi, a uzom neće Deagle, najte. Idem na B, nema šanse da vođu. Bacite mi tu M-ku, vrat. Može neko da doti. Jako mogu sam ti dropom Deagle, pravo si reći. Al, brate, svaku rundu umre na najgluplji, najbedniji način. Likne kroz smoke u glavu, pogodi Deagle i to slučajno. Bacili su mi bombu. Under, under je bio zapasno dobro. Čuti, čuti, čuti. Lalu, či, či, Ander je, pogodio sam ga flashom u, ne znam, u tijelo da je i obrao. Ne znam da li da idemo kroz mid, a? Evo ga B, evo ga B, ja. B, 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 B. Mobio sam dvojicu. Još jedan je ovak. Još jedan je ovak. Ups, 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 ups. Ajde, ajde, ajde. Neći short, neći short, neći short. Ajde, pre, sad ubit ćete. Ma jedan lik je Boki. Ma jedan lik je bre. Neću da igram brate, ne ne neću da igram. Ma lik je bre na sajtu. Samo tiho, shiftaj. Plenta će me to. Nema graba mi. Pa nek plenta. Plenta, plenta je mislim. Evo je bomba. Brate, bomba je ovdje bomba. Evo ga, eto ga. Eto ga tu. A je moj neće. Oda, gde je toga tu? Baš si fino info rekao. Evo ga, evo ga tu. Vidio si mu glavu, vidio si mu glavu. Vidio sam malo graba. Sad ću ovdje A. Čut. Čut. Ali morate igrati staloženo, bura, znači on si izgubio, on ima paranoju, brate. Ja sam se imao svaru po uglojima, koliko li ti ne znao šta da radi. Trebao sam ga najsvati, svoj miški rekao. Tvoj muš su svi jedni pa gold of you! Ali mislio sam da li mogu na P da zakoljem? Da ga najfoješ glupa. Da ga zakoljem i da gubim i ubio sam obojicu. Jak
Kažem, ne to polako, ne, ne, jedan lik. Debilo, nisi rekao info, ne pričaj. Nemoj to da se čekaš, neco. Da vidi ti ram. Malo veliki sreće klub. Imaš ti tih, ja moram ostavljam ti kao pinu. Ovo je ispod suke. Dvojica, a, svi ja, posljedna dvojica. A, miške, da ne stojim tu, bio sam njegov dvojica. Gle, znači 4-1-2 smo ostali, 4-1-1 i mene će da ubije lik. A, ovo, love, love, love. Ne brini, ako je tu sam, idim i uzmi M-ku, ok. M-ku? Skupljaj, vrat. Ja ću ovaj P, vrat. Prva runda nisam umro, hvala kurcu, bravo. Ne daj se, ja, brate. Zbog ovo ti digli da igraš lepo s AVP-om, brate. Znaš kako profesionalci igraju. Ti se moj ciljaš. AVP, nema priče. Aj, zbušite mi, ako... Ne, ali najbolji molotov ga je batam, ja ne... Dal sam ga miso, pazi imam i da AVP. Ja sam ju bacio jednu rupu dole, da ne mogu ni da dišu. Tu gleda java. Pa vidim, ali ne smijem da pikam. Top mid je bio dead. Under dead. A što pikam kad znam, brate? Pazi mid AVP. Jedan je mid, a jedan je under. Jebote flash. I ne znam, jedan fali. Tiho, tiho. Top mid, imam ga ja. Već, pomeraj se. Idem ja. Hoćeš imaš skin? Pa uvek skočem, ali sad sam predlogio. E, ovo si rekao... Ne mogu da već. On je VK, brate. Imam ja mid. Ne, baš uvek, ali svaki drugi put. Bulzi bre, da si munio je. Ne možu ga ti dao digl, ti ništa nisi radio, sramota. Ti si kao igrao, šta si rekao si igrao, CS1-6 sa 64 rusa. Da, ovo je baronija već. Gde su? Evo su. Jako vidi ja, kom je under, vidi ja. Što gledeš Buba Švabe na podu? Kak je Buba Švabe? Ma, no, sam nema nikom. Jedan Tetris. A lover su, bre, ma, što da, ne kažete? Ma da, jedan up. Jedan dole, onaj podrum, ono govno dole, bre. Jedan Ander, ti baš lovaš pištolj. E, under, to sta. I ja, promašnim te. Smoke jedan od boljih u karijeri. Čuti, ovdje, evo, uzim smoke, kaj puši. To se kaže, bacio sam one way, Bogdane. Sam miški ne čuti da me ne iznervira, ja bi ga zamolio. Da li Bogdan može da klačuje? Verovatno ne, šta mi se može. Ili ima na kajto. Besu. Besu me tolo. Ale. Pa dobro, jebi ga, ima dobar zvuk, pa ono, na njegov. Da li bi želo da se... Čutio me tolo, jok, jaj, puši ga. Ne. Aj sad, ako smiješ, aj. Ili si shifter ili imaš muda? Nemo. Da li može da se evo je? Dobro, aj. Ali se klimaš auto. Sad je van i van situaciji. Ja ću ti miški mutati da mi ovo ne uradiš stvarno kad nekto bude bilo važno, važno. A dobro, procenio si ipak gdje je bomba, ne vezi. Ne pa, ubila ja, zbog su bila ja prepona. Bogdan imao si 50% šanse da pogodiš, tako da... Bio si tu, bret. Oj, dečko priča, uraz, moj. Evo, sad ga, miške ga baš u kanali, još ne gledam. Ja mi je. Aj, kaže, miške ga baš u kanali, još. Evo ih. Ne mogu da veram, brate, flashujem lika ili kukim ili jebim mu mamu usko. Da nisi ga flashao. Brate, jednog jesam, veruj mi. Znači, gledao sam digove ruke na oči, brate. Ili jako me B-a hoćeš, ok, Stina? Ja sam B. Ulazi ram. Ne idem, ne ulazi. Under. Jedan lik se ušteku u CT-u. Ne mogu, ali gledaj, neću da igram. Tiho. Joki, nemaš bre pancir. Ne pikaj tu bok, gledaj kill. Ja sam idu da leti flash. Evo ga, gdje je short, ne vidim ga. Nooo! Zid me ubio. E sad, miške li šutim šanse, klačujem ili... Bomba je plantovana na B. Bojan se nalazi na CT. Tu sam ga probušio, prozor mora doći. Znam ja koji, 42 godine. Kopao je kič. Ja sam čuo da vam probušio.
odličan pogodak. Jedna strana, ubija još jedan. Da, još jedan kill, da li može treći? Bogdan, ide. Down da ti familija crkva. Sam pojako. Pogađa ga u nogicu, uzi pišta. Ali Boki to uzima kroz zidove, sve bre. Može zid i našao kill. Bogdan Đelković, još jednom save. Zavrti ga, zavrti. Zavrti ga! Mada. Dobit ću vam assist. Mada. Da te ubio, ja bi umar smer. Zavrti ga. Daj neki gun, Boki. Nije jasno. Imam samo 15.000. Daj nešto. Boki, uđi mi nešto, brate. Šta nam nije jasno? Gde si? Pa ne. Daj aug, daj što. Javore, baci to. Ma može. Daj aug, vidi ga mali. Ne, dao sam mu M-ku, jebi ga. Evo, jedan flash, a? Neko flash. Evo ga, jedan stairs i neću da igram igru od off-ka. Jel dead, mrsi, pao je, da. Brate, imao sam free glavu, brate. Jedan lov i još jedan. Dvojte su lov. Brate! Koji moj? E, jebi ga, ne mogu baš svaki put da plačujem. Leđa, žugo, šta znaš tu, leđa što bi si dao. Mati, teraj. Mrta si, žugo. Ne, tu, žugo, ne, beg. Gleda iza sebe. Tu, decu, tu. Tu su. Opš! Jebem ti matera, gledaj. Beži. Jebi ga, bre. A ga pogodio stomak, jebem, u pupa ga pogodio. Bulzi 8 gilova. Pa da nešto im radi, depkić. Momci, ja više nemam da dropam, hoćemo malo eko da igramo. Vidi ga, Boki. Uđo se kupi armor, evo tebi ovo. Evo, ne, a dobro. Nema. Evo ga, Joke, ti si idiot najveći. Ti ne da si idiot. Ti si mentalno poremećen idiot. Ne, brate, ja imam 8 soma i on ima 2000 i umjesto ja da mu dropam SMG, ne, on će kupiti igle da igra bez armora, bravo. Ja igram sa armorom, kao prvo. No, igraćeš. Ja igraćeš još ovu rundu, pa ja ću već igrat bez pancira. E, ovo je dobro, 4A, to je dobro, 1B. Green, dobro, ostani tu. Eto ga! Ne mogu da, ne ti healam ga, brate, sam mu skinuo nešto. Koliko sam dobar! Ne mogu da, jebem ti mater, jebem. A ne mogu, ubite ga, bravo. Ubite ga! Ne moguće, ubio sam opet trojicu, opet sam trojicu. Joki, polako, sam polako, slušaj, polako. Čuti bre, čuti, čujem TV bre. A ono malo je upaljen TV. Uj, jebote, nisam znao. I vidio sam CT-a, mislim da je posto. Kiču. Dobro si vidio, Joki. Stiglo nas. Kalapljivo, deti. Morao na iPad uzmem, pa to ti je, bro. Kako sam, kako je bila na mestaljka? Bukavno je bila na mestaljka, ako ste jedan pristin i idu na sledeću. 7-6 je bilo. Ja nisam mi provalio da sam uzeo kalaš, evo ako rekao sad ću digla na gubim i uzimam kalaš. Evo, Joki, opet igraš bez armora, a to ti imaš emku. Ne, samo ja igraju, retard igraju. Žugo! Evo ih, opet ulaze na rampu. Kaki se marači, brad. Izvini, odakle, brad? Čujem ih Hondura. I obija me iz Andera. Bomba nam ide. A vidi ovo sa svih strana, niko ništa ne kala, brate, niko ništa. Ja ne vidim, brati, ja ništa ne vidim. Bilo je, napomenut ću, 7-2 za nas, ali nema veze, mi smo bili i gore lovi. Treba nekome drop. Daj meni šta god broj. Baš šta god. Ne, ti si moj. Evo, odluzi. Evo za južnjer nešto. To je to. Imate tu viška, ali... Zvraćaj, to je što, normalno. A, posljednja runda. Evo ih u tunelu, znaš kakav sam bacio dim ovaj? Ma ne, oni igru, čuti sam tiho. Sad je nešto ne bacio. Mamicu ti jebem. Pazi, ima stairs. Penji su gore, ok, bro. Alo, on se štekao, ovaj batica me ubio po stoti put. Dvojica, jednak sam ubio, jednak top mi dave pet, top mi dave pet, top mi dave pet. Gotovo, dva lika su tunela. Kaže, jedan top, jedan tamo dolazi lika. Levo ste, ovaj. AVP tu. Ne. Oni me kurac, AVP. Ne mrdaj. Ne, njihov ima AVP, ako je njihov. Uzem možda moj kalaš, ne znam. Tu ti je bomba, ne mrdaj. Koliko ih je ostalo?
da se popio gore u džamu. Koliko ih je ostalo, bre? Ne mogu da verujem, ne mogu, ali ne ža... Al za, al svaki put na najgl... Jebeni način. Imam 13 smrti i oni su mene svaku bili. Zašto? Zato što lik me puca kroz smoke, lik me puca ono... Ne, ja vidim, sad pa mi lopovi. Nema veze, ajde. Da ne postojim. Sad pa mi lopuđam. Sad stignemo sa jebenim debili. Hoćemo baklavu, a? Ne, ne, ne gubi se, molim ti ga, lepo. Znaš kako, taktika, zaobiđemo mapu i vratimo se na početak. I opet da se ubio. Ajde, samo što B istrčite, bukvalno B ili... Kamec. Kome je to luki? Samo istrčite, samo istrčite, molim vas. Ajde. Neko je stao bio. Dobio je, dobio je dosta. Mrtav. Plenty, plenty, brze. Leđa. Mrtav leđa. Leđa još jedan, leđa još jedan. Tiho, tiho. Leđa još jedan, pazi palac gore. Pazi tu, pazi tu jako je. Joki. Ne mogu, ne, vidiš. Evo ga. Vidiš šta se desi. Bože, Javore, što sam ja uzao ovo, brato? Ne možda umre, bajat. Joki, molim te, nemoj da luzam ovo. Samo igra na vrijeme, idi okolo zida, molim te. Bra, koji ljud? Bro. Lol, double battle, lol. Dobro, dobro, ne, ne. Oh, Seven mi je bolje, daj, di, di. Ne, ne. Polako. Digam su ova dva debilna pištolja. Ja sam uzao 2 kila u rundu. Aj, smoka mid, vrat. Aj, smoka ću ja, aj. A ti, aj ti, aj, ja rekao za tebe, rekao. A znaš da znam, brate, smoka za prozor odavde. Mogu, mogu bombu. Aj, B, bro, hvala. Ne mogu, lik opet puša, ajde bre jebi se. Ko me ubio, Boki, brate, pa da li si normalno ubio bi ga ja. A, evo vidio, a uplašio sam se jebi ga, bur. 95 u 3 dobio, 95 u 3. 5 helta, Žugo, puše ga, idi na njega, 5 helta ima. 5 helta ima, Žugo. E jebi ga, uzmi kalaš, uzmi kalaš, kitni jedan. Ne, gore, Žugo, gore, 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 tu, gore, mrtav si, mrtav si. Gore, vuče. Leđa imaš. Skočio, batica. Jebi ga, brate. Ma svuda je bio, ne. Ajde, stavljaj pauzu, brate. Tu je java pauza. Kaže šta boz, pa što si livo sunce. Druže, zato što likovi ne mogu da igram sa ovakvim. Ne vede, CSGO je sastani deo igre, da se ne vede. Aj, uživajte, ajde. Šta ti je, sastani, ne vede. Na 3-6 sad bacamo, samo čekajte svi ja stavim. Ja ne jem kintu, brate. Dobro, mi ste ok, bacili smo već jebiga, ja mogu flashom. Flashom. Rašat će nas. Tinker. Au, i jedan ćep ti imam, brad. Bega, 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 bega. Daj da uzem tu pušku, brad. Mislim da me neko od vas skinuo, brad. Vrta, vrta, je. Ajde, im ja prvi. E, e, alo. Šta uradi Joki mentolu? Šta ja, bre? Under, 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 palas, under, palas. Aj, kurac. Šta Joki, bre? Ja mu kažem opet pogrešno piču četu, on mene ništa. Bruno si me u glavu. Ja tebe, Bruno, u glavu. Ja me zeza. Jako, kopiraj jako samo čet. Iskreno, neko je mene isto, Bruno, ja sam izvim jedan čet. Jesam, rokao sam ovog slučajno, ali ne znam. Dobra, sad kopiraj čet. Alo, što ne vidim ko je živ gore, ne piše mi, brate. Nemaš bombu, Voki, džabati. No, ne. Bam! Kaj nje se? Ne, ne, ne. Samo ti spray. Mislim ti izgubim u bosnih sekundu. E, vidio si ga, vidio si ga, gde? E, jebi, kaj. Tako mi treba jebati sve mrtvo. Ja, veze, bilo je dobro. Jedan za jedan. Mam.
Ajde. Ok, di koji? Ok, trčite, samo joj smo opet ti šot. Ne, s čime? Pa ja to više mora kupi kalaš. Gledajte, gledaj ok je naš baj, pođe svoj tim. Ajde. I ti će svega toga zaključuje da, da je najbolji za tebe da ti kupiš kalaš. Ajde, flashom, flashom, ajde. Trči, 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 trči. Ne vidim ništa, neko na flash. Najbolji flash u životu, samo trči je bolo pala. Prošao. Umi smoku dole, smoke mi dole. Mrtav. Ja plantam za ups, plantam za ups. I 16 health-a, ja bench. Pazi leća, pazi im palas možda. Ja, ja gledam gore, sad ću ja gore se popnuti. O to bra. Eto, još jedan short, još jedan short, pazi žugo. Ja sam ups, ja sam ups. Ne, ja mogu, tu. Mako, puštite se. Evo ga, čuti. AWP, no skopo me. 50 health AWP, ups. Pa imao sam još manje, brate. Ne mrdaj. Ups, AWP, ne. Bravo. Short, short. Bravo, AWP, AWP, AWP. Bravo. Aj, taj Montriz, bre. Bravo. Bravo. Pa želi AWP jednom na posle. Reci nešto. Bati me, bati me. Ne. Od, od škalaš ili? Ne, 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 ja ću da uzem, pa mi dropi kako ćemo pa. Ne, to. Ja. Uaj, pusti me mi da pipam samo. Ako uzim kill, probat ćemo u ponekad uložimo, ako ne ništa. Ne blokaj me, beži, dobro. Ućemo baklavu. Ja ću ti smukam kad ti probočiš hit. Smokaj, bacaj. Bacaj se. Ovu. Čekam ti jedan. Neko baca na... Šta, bravo, Zubo. I ovaj me izrašao, sve sam djel po mojom ikiju. Hvala bomba, dobro. A ti bili ima SMG, imate ih, brad. Buki, dolazi ti možda desno s leđa, brad. Ne, ne, to je to. Perfijan. Mrtva bojica. Bravo. Bravo, ajde, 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 ajde. Gde je, alo? Idem žanđu li, Vraća se ja, vraća se ja. Levo, levo, eto ga, eto ga, eto ga. Jakov, ide flash, ide flash, ukrajin se, Jakov, ide flash. Tu su ušteko, tu su ušteko negde. Desno, paži desno ovdje. Gore, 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 eto. Paži levo. Bravo. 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 Materina. Čupičku materina. Ali Joki sam palio vatru. Čupičku materina. Ajde, hoćete smokove, a? Ajde, sad, sad ulećemo. Ajde, ja mogu CT, stairs. Ja ću stairs. I mogu ovaj... Ja ću, brate, boksa. Polako, polako, Joki, na ti će sad bacam, ajde, pazi. Za bolom ramu. 3-4 sata. Idem ja gore. Polako yellow, nemoj da izdržimeš bombu. A ušao je, brate, lik je ušao, brate. Alo, bre, pobjegao saka. Brate, još jedan. From jungle, brate. Flashom, čekaj da... Aj, flashom, trči, trči. Plante, plante. Ako ima bombu, ni planta, brate. Žuti. Imam ja jungle, samo idite plantajte jebeno. Plante, leđa, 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 ne može. Ne mogu da verujem. Gore, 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 žugo, gore, u palasu, gore, leđa. Tu gore, tu gore. Bravo, gore, tu, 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 žugo, tu, tu, čekaj ga, čekaj ga, tu. Lovi, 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 22 health. Ne mrdaj, žugo, čekaj ga, ne mrdaj, molim te, ne mrdaj. 22 health. Bravo, plante, plante. Bravo, bravo, bravo. Ma, uzmi, sve im uzmi, bre. Bravo. Dobar žuga, ima vidik. Imaš potencijala mali. Sam si jedan škola. Aj, nuči kolove jednog dana, molim te. Trudić, načaj. Iđi loser, jao, kako bi mu kasapio familiju, brate. Kunim ti se, brate. Tu sam ja jako da ti snajper uzem. Ma ignoriši ga, mamu ujebam se kao škola. Ide jedan flash iza vas. Ti se ne cviš. Oh! Halo, retar. O, lik je iza, on iš ljusa. Odgledam tako. Boki, 40 health ima, 40 health ima. Ne znam sam se ocikao, preskočio sam u glavu, brad. Bra. Ovdje on letao kalaš u pičku materinu. Imajte kalaš ovdje, pa lako, jelo. Pazi s bombom. Dole, dole. Evo ti ga snajper, Boki tu. Žugo, žugo, ne, ne. Au, bre, jebote, beži s bombom negde, ne znam, ne znam. Za malo, brate. Ne, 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 ne,
Ja sam uzeti smoke, da smokom i da begamo nazad, da mogu da ga pušim. A ču sam da nije... Neću da izgubim od ovih debila, zato što sam koji retardiram. Idemo opet smokove, neću igram opet smokove, a bukvalno je freebie, najde. Ne, imao sam samo za SMG, a da imam i za smoke. Pazi, nek ide SMG prvi, nek ide SMG. Ajde. Rašat će. Da, jedan će da raša, ok, pazi. Ja sam za smoke, bacaj. Ja ne znam kako se igra protiv ovih debila, oni kreću ljubici, niko ne kreće. Pazi, sam polako. Mentalno disfunkcija. Na kući SMG, ne kuće s SMG-em lik, brate. Iza jedan, i pogledaj me kako što mi gleda. Nije mogu. Vio, ja sam jađali. Ja trolujem. 99-3. Pa će ti imati za pantere, nema veze. Trčite bre, ja sam GV i B, samo B igramo, brate. B je najlakše ući, molim. Samo B. Ne, smo mogu da se zna. Zvuk, evo ti SMG, brate, kupi pancer da imaš. Ubio sam ga. Ajde, urmi to. Ajmo, idemo, dok sam u smoke. Nemam smoke. Dobro, sam polako, ali sam polako. Hoćete short da smokem ili kitchen, birajte brzo. Ili dobro. Short. Hvala. Short. Ma mogu da ovdje short, isto mi dobro, ajde. Mrtav. Ajde, trčite flashem dva put. Jedan, trči. Moram napunim pušku. E, promašen drugi plaća. A ne, ču da i... Au. Plantam, kavere me, ok. Kitchen! Gore, ups. Pa, ovo je P. 2-1, polako sad. Gdje? Ne znam. Evo ga, ups. Kroz prozor mora. A sam ga ubio kroz golo, lala, ako neko video. Daj mi brzo kalaš. Evo ti ne odeći i gali lako. Sad idemo, ovo ćemo opet. Samo B igramo. Hoćeš drop da je vre? Ne. Ali samo B igramo, 12-12. Easy je win, jedan na. Čekaj da bacim nikonje. Imam ja za smoke, ja ću sad short pokit. Ajde. Na te će sad bacao i polako. Čekaj, ne bacaj, polako. Dobro, lagano. Polako. Ajde. Znaš da sam znao, znaš da sam znao. Bolesnik, brate. Ja sam znao, te sad kažem jedan čist. Pa ja kad čuram ide neka oluja, brate, ja sus. Znao sam. Ja bih ga polako. Eto ga pa dole, to je jako je. Ja mu bacam dole. What the fuck? Mrtav, o, sam gubio. Prođi, uđi. Pazi leđa, žuti. Ok, daj bombu, ne, ja oskočio, trči žugo, brzo. Kitchen. Chicken je. 12-1, imate ga. Ima VP, pazi. A ubio me na to, ga imaš? Vrlo. Pazi, možda će kroz prozor da skoči. Bravo, bre. Mada. To je ono lobenjica, ne za ubio. Molimo jedan. Opet nisam pikovao spray. Easy. Ne, da kupiš AWP Joki u ovoj nesrećnoj situaciji. Ja ga ne trpim, mora nekad. U ovoj kriznoj, bre. Joki, imamo 5000 svi ukupno, gledaj žuga koliko ima para. Trološ, Joki, baš trološ. Mokamo ovo, idemo B opet. Aj. Ne znam, ali probit će nam... Pasi mi. Čekaj, možda neko izrša. Aj, čekaj ga, ja ću pikovati mid, vi polako idite, polako. Ne, ti idi s njima, ja ću mi. Mrtav je. Evo ga, na osam. Bravo. Ja sam ubio jednog. Ja sam idem B, alo, kod mene je bomba, buraz. Čekaj, nemoj ti sam. Ne, nisi sam, polako. Čekaj, ostale. Pazi, Thunder. Dobro, jako je Thunder. Short jedan. Žugo, dole, slušaj mi, Žugo, sad ti govorim. Skoči dole. Toto, skoči dole, Žugo. Skoči, trči dole. Slobodno trči, tu ti je jako, trči slobodno, levo. Idi kod Jakova, shifte polako, shift. I sam, pazi Jakova, eto ga gore. Vidi gdje se ovo? Trči u desno, tu, trči plantaj. Trči, bravo, 3-1, samo trči plantaj. Dođite, žugo, ajde plantaj, bravo. Kitchen, i on mene jave, auto sniper. Ne, uzmi. Dobro što sam ukao te malo. Ej, ti nije do košta puška, neću puška, uzmi. Neću, beži bro.
70.000, bravo, zubo, lepo se zubo. Zubo je, baci to, evo ti ovo. Ajde... Shut the fuck, bravo. Ajde, a, nek ide s SMG-om lika, ako ima SMG. Da, nema niko. Jakove, što troluješ jebeno, evo ti ovo uzi. Dropo sam ti. Ni, ništa, ne bacaj, još čekaj. Možda nam biti završa mid od sad, ja gledam. Ne, polako. Baca flash, nekna. Mrtav palas. Ajde, smokaj. Bra. Ajde, trčite. Mrtav stairs. Gledaj ću ja, iza, idite vi plantajte, molim. Bacaj moru džunglu. Samo plantajte neko. Nik je ovdje u čošku iza odmah, to je to. Jesi, je li pojim do prvnjena. Džungl. Mrtav, trojicu sam ubio. Da, jedan iz, bravo. Bravo, daj. MVP-a Čiča uzao, Čiča. Ja ne znam da igram protiv ovih debila, ja ne znam kako se igra protiv tebe. Vulzi, imaš 7.000 da ne trati ništa. Koji će drop? Idemo bez za kraj. Idi mid, ja ću flashiti mid. Mekijen ide sa mnom da mi uzme sniper. Ja stvari moram da flashim ti da stavim. Idite. Ne vidim ništa, brate. Hito me, beši. Beši. Imam pakicu. Smoka moj, okej. Bacaj, ajde. Čujte, lover. Gledaj si žugo dola, ajde. Olako, uzim AWP, pazi. Nemoj ti sve pojma. Pazi. Baci bombu, Joki, prvi si, ne, baci bombu, ne. Brzo. Hoćete da je ulećemo ili? Ajde. Svi su tu, ja mislim, nema niko u kičma. Ajde. Mrta imam. Plantam. Negve ima. Leđa. Jedan je short. Jebi ga. Leđa, pazi, leđa. Palas. A šta se dešava? Polako, jako je isto slovo. What the fuck? Evo vezu. Ne, pa smo ušte, brate, ovo je bilo clean onako smo. Ne znam, ja sam se izgubio, burad. Meni se trojica puta s 3 stana, ja sam se izgubio. Alo, uvijek skič me ide, brate, njih sedmora. Ovi rašaju, ovi su ludi, brate. No, sam polako. Ko će drop? Ja ću daje šta god, daje one je zbije, brate. Aha, uđu ga, izvini, imam kilo tebe. E, imaš, kupi full armor. Uzao sam, brate, ne znam. A evo ti SMG. Neko me pogodio, gde ćemo? A ne, već. Di konje? Ajde, B je najlepši. Dajde se poštekamo mid nekako. Aj samo... Čujte lover. Polako, da, lover jako ide. Ja mogu smokom. Ajde, slušajte! Smoko sam, trčite lover, idemo. Flasham ja, idi ja, a dole žugo, ne, okej. Trčite svi under, ja sam... Jedan je prozor. Idete, bravo, idete. Samo polako. Polako. Pasi short. Čuvam leđa. Idete. Dvojica kitchen. Ja ću da rotiram jedan razred na B, vi uđite na... Da, idi. Ne, čuti. Čuti, ja čuvam drugu. Short. E, sad znam sam ovdje, ja sam da... Plenter. Mrtav short. Lik je na... Tu su dvojica, paži desno. Da, četiri. Tiho. Ja polako šutim na B. Beži. Tiho. Joki, ja sam ga snajpao, vrat. To je ta brana. Daj da vidim onaj match history, ono. Mrtvi. Jer me vratilo sad u gol dvojku, vrat. Naravno da me nije vratilo. Smije. Hoćete još jednom, brat? Ajde. Kad je mršt sve. Ali ja stvarno ne znam kako se igra protiv ovih likova. Da, oni trče, brate, samo rašaju, brate. Ano, lik, znači puca me kroz smoke, raša mi za leđa. Nije runda počela, on se već stvara iza mojih leđa, brate. A to jeste, trče te mid random, brate, da bih leđa. Druži, ja stvarno ovo u životu nisam vidio. Ja ne znam kako se igra protiv ovoga. Lik mi se zaštika, mi su u gaće mi se zaštika, brate. Ej,
Ali bitno je da su po svake runde napisali losers, cheaters. Ma oni su bre debili bre, u pičku. A oni imaju cheat, pa ne idem da pobede. Boki, boki, aj, samo sinu i Davidu korunku molite. A, brate. Samo sinu. Samo mu sinu i poruku i ništa ih. Kome? U grupi, Davidu. Nemamo isti, a pokolno ste cilje, što je pregovorno reći. Koliko se izderio, ali... Pa nije, pa trebalo sam govoriti nešto. Deset sam. A meni još mi napisao, tako da je Harry stano trenutno u sinu. Opa! Je li igrati još kanter, debili? A? Je li igrati još to sa? Vozir, ne znam ko mi gdje mi kaži. Pa pogledaj u WC. Miške, apsolutno nisi svjesan kad tebe nema kako dobro igram, brad. Apsolutno nisi svjesan. Evo, ozbiljno, bez zebancije, brate. Miške, Karla, brad. Nema, sad sam zagren 300. Ja vam neću iskreno deli glave. Evo kako je ovo flošar. Hoćemo neću da krenemo, vodiš 2-0. Ma neću ja, ne, ja sam AFK. 3-0 vodiš. Ma ne igram ja. A? Seto. Moriš po seto. Znaš da jurim AFK je, bret. No da ja ne mogu dobijem lika, bret, ovaj. Osam ga... Da, ovom se liku loka na meni na glavu, pa prvi i trebam 3, pa da. Pa može vam se liku da. Joki, nešto ti ne ide, a? Evo, Bokjev skin, ljubi me. Jedan je livo ime jedan, upravo sada. Ma ne mogu da liku... AFK Blaze samo iskoči ubi me, bro. Ne, me... Joki, ja ga isključio nožem, kojim. Joki, treći usram mota. Prvi put Joki ubio tebe, šta se gubiš, to mu je jedini kill, pogled tako. Kako sam da trebno da rohti mi. Da mora da stigne, ma da. Ćao, Joki, dobar pokuši. Ma, prijeli jednog dobro, brate, to je to. U, oni imaju bota, naj. Ćemo be. Ja bacam Niku ovdje, a idite vi na bota. Ali je Niki mi isto loš on koja, pa vrati. Ajde. Da idemo, bre. Be. Nemo jako Afka, jako ve. Ođini, ako je, ako sam se izlupo, malo, polako. Evo, ba tu su. U, nisu, skači dole. Ne kupi vancer, nego uzme moro. Sad ću da mu dam glavu da to kažu. To je pametno, je okej, okej, u timu treba kupit dva flasha i smoke, ili dva flasha i moro. A da, zato će djezi gobio u rundu, jer je kupio molo i da prosto ću mu glavu i... Ne mogu da je. Polako. Short jedan. Ma idem ja na muda, bro. A peđi! A šta ste se nastakali tu, sam polako. Ne, žugo trolaš. Idi sa njim, Jok, idi sa njim. Neću idu me ITB, dođi. Samo šiste gore, ajde. A, uj, druže, nemoguće. Dođi. A, naš lik van tepa je, brad. Evo ga, long. Halo? Bilo bi lepo da ne padaš. Neću, ja ti moramo dole, znaš. Evo ga, kitchen jedan. Ej, jadniku jedan. Mrtav jedan, ove. Na sve. Šta te... Eno ga, short! Ali je loš. Vrta tvojica! Short, nije me nijedno... Ma, Short je. A lupa! A, nemoj ti da... Hito sam ga lagano. Na vrimi, gdje si ti kreći zaletiš od njega? Ma, ubio sam ga, bro. Smok, please. Isto. Ne, idemo na smokove odmah. U stvari možemo i B, ajde, ja ok, imamo smoke. Ajde, imamo SMG-ove, bro. Ne, idemo B. Nećemo bre, B, a na A, bre, s SMG-om da nas izlupaju u glavu. Ma, da, bre, ja sam fail, izvinite. Onako, nećemo da te vide, shiftaj. Ja vam flasham, baš sad trojci strčite, molim vas, čekajte jako vam. Bacite, ok, bacite do pade. Ajde, sad trojci strčite, svi trčite, molim vas. Trčite, blizu, brzo. Samo ti... Short! Polako. Penji se na ovo, brad. Vidi, bre. Bacili se sve do polova. Mrtav jedan, ne znam...
Ne mogu da verujem, pa jebem u mater ludu, 78. A buraz, ne verujem, brad. Do skičme došao. Sam to put trećite da li je neko na sajtu ili su svi u kičnu da je već. Ja sam znao da imam bješor, da sam jednom krenuo plan. Gurve se vodi. Baš me zanima ko je dao gurve. Ne vas. Ajmo mi to bi, brate, našo promo. Ajmo mi to bi. Idemo mi, samo istrp se svi na mid pa ćemo vidjeti da je. Kuka ću ja mi, čekaj. Baklava. Ne, skelova sam, to ću nam. Evo ga, jedan je mid, aj sad se gubimo, sad ga se saterajte, evo ga, eno ga, skočio, skočio. Up, dole, dole, under, glupan jedan, under je. Jeste, jeste, under. O, ne znam, smo ovdje, shiftajte i svi ulećemo ko nekako, samo shiftajte do ko nekako. Tu je žugo jedan, da znaš, istisit će možda. Tu je. Aj, neću s vama, aj s nama, neću. Eto ga gore. Mrtav. Kako rasi ga, drpi joj. Smo, eto ga dvojica. Aj, moramo, dođite, aj, bomba, oranž. Oranje. Ma umri mater ti jebem lud. Jedan mi je under jedan. Under, neću. Ja sam ga pogodio života mi kako sam mogao već. Alo, nikog nismo ubili. Ja trolujem. Treba si ga zakoljaš ovo drugo. Ja sam da pustim i da begam, brate, da save. Fail ovaj, sad će ti skoči. Ajde! Majko ti jebem. Ovo je njaj zapaka bio. Ajde, puši ga, majko. Oj, boja bio! Sad je naš. Znate šta je radio? Znate šta je lik radio? Stoje u mjesto i šu levo desno i kupu od digre i ubio. Klošar, mrtvi. Ajde, be, a? Ajde, be. Klošarski mrtvi mu ljudi. 5 kilo, ajde. Slušajte, aj može ovako. Jedan gleda slurk, dvojica kitchen i jedan ostaje u hapsu, može? Ja ću uletim, brat, imam SMG. Da, ali kad izletite, to vam kažem, dole. Ajde. Vidite, idite, ja vam... Čekajte da prođe, ne vede. Čekajte da prođe. Ne, fuck, nisam. Ne sam ja s SMG-om. Joki je promašio. Šta, Joki nije ni bacao ništa. Bacam ja flash. Idite. Evo, ima SMG. Bašilo. Čekaj da provam da nešto. Jedan nam je under, bašilo. Ovo ima VH, znate? Jaure, brate, ja sam ga pecnao. Neko mi maznao kill, brate, Joki. Znaš da sam te pucao na daljinu s tim 10 godina. Tršta. Jel' čisto, brate? Aj, plantajte ako možete, da, plantajte, aj. Nije čisto, bre. Tiho. Pa morate pokušati. Hajde, idi me CT, brzo. Plante ode. Tiho. Ja sam na window, tiho. Tipi. A, ubio me lik. O tako? Jebote, mi dvojica jedan junk. Ja mi za to ne ide fora smida, brad. Tu levo ja. Jedan junk doće možda leđe, pazite, jedan leđe ne čuo. Dobro, plantali. Ne, neće doći rak. Nemam ja ti si na jedno. Pa ja mislim... Ajde, defilo će gotovo. Ne. Eto ga levo. Imaju dva VT-a, oh my god. Da, ovo će nima, sad će da vam spik x-e. Ladno sam možda s Deus. Nema VT-a, ajde da promašimo oko, jer imate svi da smoke. Mislim da smoke nam trebaju, ima ja. Ja pa ne znam da smoke, šaj skec smoke. Da. Master. Ajde, Aj, reći kad si spreman. Ja nemam. Ma imaju snajper, neću ni da pikujem. Evo, mrtav sam. Lagano, ne mogu nam sa... ali... Ajde, svi strčite, ajde, flasham. Trči. Ubići. A ne mogu, neko me bloka. Brzo moramo. Evo, na petrčište umirate. Puca se gore, penji se. Penji se gore. Jungle, neće da čuje jungle. Ako se igra. Mrš. Ako se igra. Gdje je, brad? Pazi! Tri snajpera, jedan je CT, pala si CT snajper. Čuši. Čekaj da usam kalaš, jebote. Pazi, molim vam. Jedan je, da, ja ne pala. Ne znam. Slušajte kad vam kala. Kako je došao palas? Ne, kako ovo nije. Tri snajpa imaju, brad. Četiri. Tri snajpa, tri. Mate, retardiram, izađi VCA.
majke. Ne, znači ti neko ako hoćeš imaš za snajper, ne možeš da kupuješ svaku rundu AK i da se žališ što pa, nemaš pare. Nisam, nikad sam se ja žalio u životu. Ma sprem se, ne. Glesa, glesa smo. Glesa. Gdje imamo sad? Ajde. Šta radiš neki? Te ja sam, ne pitaj. A Joki je isto misliš da se smije. Imam ja mid, alo. Ne idi mid, imaju 3 AWP. Neću ni da pikam ovdje. Evo, konektor. Ima. Django. Mrtav window. Ne mogu da verujem, pa. Mrtav, konektor. Ajde, neću. Samo ga skrenem. Neš. Short! Jebeni short! Ima short, čuli, ubi short. Ma ja hoću snajperom ne dozem, ali mi se ne da, vrat. Imaš li short? Ding. Boki, idi u window, imaš snajper, vrat. Gle, slušaj mi sad. Koliko vidim? Ne, pikaj kroz onu rupu, kroz rupu, gledaj iz kitchena, gledaj u rupu lik. To je ladder room se to zove. Ne tu, ne ta rupa, ta. Pasi desno. Pet je na vas. Evo leći B. Imate. Vidno li malo? Pa imamo, sad ćemo da ih dočepamo, gledaj. Još dve runde, samo još ćem živjeti. Ajmo. Evo ako se nešto si malo više hajpom, ne dobro vrat o tvom rezultatu. Imaju bota, vrat. Da, AFK imaju lika, imate ih sad. A idite na B, samo izađite i bam. Pa imamo kaos. Ništa, neću ti putim srcu na jadni. Nećeš tom bombom. A daj bacimo, čisto. Drugo gre, daj bombu nama, daj bombu. Dobio sam plus 6. Samo, evo, Joki izlete, Joki neci, neco ti izleti i reci info. Ajde. Baci bombu, ček, šite, neco shift. Baci bombu, ne. Baci bombu ven. Ven. Ajde, trčite. Baci bombu. Skači dole, jedan short, nek gleda dvojice kitchen, ajde brzo. Sajt jedan. Ne mogu SMG-im ništa, brate. Valjda sam ga skinuo malo, brad, i jes. Mrtav jedan short. Aj, čuvajte, brad. A koliko ih je ostalo, ne piše mi, brad. Dvojice, da. Ja ne znam šta čuvam, aj čuvajte gore. Uzimite se. Jedan kitchen, jedan short, jedan ups. Joki, pa čuješ short, mentolu. Pa neće doći sa shorta. Pa ne znaš. I dođeš u shorta, ja ne vero. Jes. Osam gleda ovdje. Daš, lovi, taj ima AVP ima short. Bra. Ne ubio, čuli bi se verovatno u Fortniteu. Nećeš da prođeš, baš ti se ne prolazi danas. Postoji fore kako da u sekundu prođeš taj prozor. Samo skočiš, ranije. To samo simple zna. To samo njegove. Ne. Slušajte, ja piko mid, ako uzim kill, probat ćemo con ili short, ako ne znam. Ali morate brzo, idite mid, ali nemoj, i morate smoke, neću smoke uzmi. Evo ga, biće, čuti. Ko je bacio ovdje liku? Ko može? Evo, evo kogući ga. Je me ložite, alo? Gdje bro? Troloješ drugo, molim te, trolo. Leva strana, dead. Ajde, pa sad prolazi, brzo. Samo mid, brzo, prođi do mid. E, sad kon ide, neco, znaš? Konektor. Da, jedan kon. Ishitan jedan, on je iza. Tri helta. Pazi konektor, dvojica. To bi sam assist, bro. Konektor, ja mislim. Jako me, brate, ja ne znam da ćemo, ali ja sam brate... Fušte health, idite be, možda. Idi sad, probaj Boki, da uzmaš pik. Iako imam bombu, ajde ćemo poraziti. B, rotirajte B. Tu je negde, na... Ma na ofte, brate. Na, je lik, 100%. Daj ovaj smoke, čekaj. Jako već učimo se, ja plantu vama. E sad, ovo je loše, brate. Plantu mi za short, brate, ako će me ubiti, jebi vam. Loše. Ovo je save-a možda. Čuti, krasio. A ne, to je jako. Bra. Čak,
Bro, kako lijepo ispravio Javor, jebote, dobar si Javore. Imaće lep skate. Easy. Ajde, ćete reći da vi. Babija. Stigli smo ih, hajde. Nemo snajma. Rekao smo da ih stižemo na 5-1, stigli smo ih na 5-3, dobro. Ne idem na što ga je mid ovdje skanačno. Kako nije? What the fuck, me ložili? Ne, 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 žugo, ne, žugo, ne, ne, beži, žugo, beži. Ne možu gubiti tako nikak. Konektar je. Na 54 kill, da sam mu skinuo. Lovio, lovio. Brako. Koliko je čvrsto, ja. Ajde, koliko sam jako, ne znam. Ja čekam ovdje bedat. Javore, mutant si... Idite si jako on, bre, idite si jako na njima. Aha, jako je tu. Jako, ja sam smoku kitchen, aj. Bešte imam full heal. Ja liče na midu. Ne znamo dakle. Ma ti mene zajebaš. U šorku nam. Mrtav jedan, ima još jedan. Bomba me ubila, bio se on hit. A jebote, pa ne znam gdje, kako ne znate gdje. Ne, veze, što ne mori. Nisam vidio još šta. Mala, imamo i vre nego, ovi se očajni bukano, što loši. Imam 10.000. Ajde, smokove, ajdemo. Ajde. Ajde, doći ću ja. Bok, ja im bacio nešto. A, ubacio sam joj, bacio mu u Joki taj SMG, ti uzmi taj, da, bacio mu. Hoći da ajde. Ne, smokaj, smokaj stairs. 3, 2, 1. Ne, čekaj da te vidio žugo, beži, nemoj. Bacaj. Aj, flashom trčite. Ajde. Gdje da trči? Ajde, Nemanja, ajde. Ideš jedan, trči. Bravo. Jedan jungle me gleda. Aj, bacam ja molo jungle. Bravo. Čuj CT, žugo, čuj tamo. Ma ne treba stvari. Ovo... Jungle jedan. Ja ispuk, ja u konektoru, brad. Kičma, brad. Jungle. Al prvi put ne bacim molotov ispod tog sranja i on se pojavlja. Da, jebati. Šta reći, koju poslugu porad? Prvi jebeni put za dva gejma. Slušajte, idemo opet to, samo ko biti svi full buy smokove, smokajte sve, neću ti shiftaj u apsu s bombom i samo istrči na back, kad ti kažemo, idi be, svi dođi da. A što sam bacio odi kore? A ne smije da te vide, ali nešto, ne smije da te vide, to je problem. Čekaj sad, nemoj da izlačiš. Samo reci, čekam ja ispred tunela. Da, ne smije da te vide. Bacili su sve, brate. Nema veze, pa mi ćemo da im bacimo sve na, ajde. Ajde, reci kada. Ajmo, idemo. Ajde. Ne još, samo čekajte tu. Na što su sve bacili? Mi smo im isto sve bacili. Idi neco, idi probaj. Mi smo već ušli. Ako padne bomba, izgubili ste. Idi neco. Ušao sam. Bra, plenite. Ne, evo ga lik na shortu. Ne, dvojice i na meni, bret. Ne, mogu da verujem, pa jebam liku majku. Odakle, bret? Došao već i ušao, pala sam, bret. Ne znam, samo se stvorio jednom, ne znam. Koliko bilo vam neće na B? Dvojice. Dvojice, 13-15 poklali. Ne znam što nisu krenuli man to. A šta da radimo, brate, ne znam ovi, brate, kako tako brzo rotiraju, ništa mi nije jasno. Pa nisu ni rotirali, nego je... Onda pao, kako su nas 35 ubili, ja ne znam. Iđen mi ja palam. Meandrin, da. A, beži bre, ja više ne idem, ajde B. Ja sam mid. Jedan lik palac. Ali uđite B ako možete. Probajte mi se. Kaži. Šta je treba? Ja sam na midu. Tiko. Bravo. Ili ja, koli su me čuti. Ali možete da dođeš? Ja sam jednog van tapao na dvije. Konektor. Beš, ja ću prije. Čuo me, ali koliko je li kloš. Jedan ti je snaj. Be clear.
Ajde, trčim ja B polako. Što nije? Samo konektor prođem ja kroz šorta. Jok, idi u kitchen, idi u kitchen, jok. Da, da, u kitchenu sam. Bravo. Vidio sam jednog jungle. Nemaš. Plantam, plantam. Jaure, neće da umre, brate. Čuši, čuši. Ma ima lik, brate, ubio lik. Moraš sa klupice na to. Čuče. Dođite B, dođite B. Bravo, fakti ti u stvari po mapi, možete to. Mogu sada. Učao ga da ti ponesem. Jutra neko mi drop, ko baš nema ništa. Vozi, evo ti. Aj, držite ovaj, treba drop nekom. Ovo. A sad vam se pišemo. Če je ovo, ok, brad. Ja mi zove Javorov, ali ne već. A mali bok je nabolen, nisam sam sam. Dibre, znao sam da će da nas izraša, ne ću ja rekao. Pa znao sam ja, no, normalno. Imaš ru... bacam bombu u gore. Ima ga, ima ga, ima ga. Pa će da baci meni. Dobro su bombu bacio. Evo ga. Evo ga, ima i dvojica gore. He, jok, jok. Znaš da nisi iz jednog metka ubio bojicu. Iz konektora, bret. Ja ti da si popnem na glavu, bret. E, to je taj što je lopka bila. Mi sam uvjetom jedan metak sam čuo, tjuf i u glavu. Kakav gol? Skič me, bret. Neće ga knife-a ovaj gori od mene. Hitan mid. Mrtav jedan mid. I konektor mu ubio. Sa negovem. Imate 3 AWP mid. Kako mi znaju da sam tu, brate? Gde su? Mid. Jedan mid konektorom. Evo, boki shift A. Tu sam ja umro, brate. Ma da! Ma daaa! Ovo je ušao na B. Ja buraz, a gdje su oni? Pa. Bravo, i oni će sad misli da oni plantaju B, ti planti A. E jebik. I onaj drugi deken s negojom, brat. Beš, beš, beš. Ma nema beži, bre. Samo ura prazaranje, bre. Evo, kalaš, op. Unačno sam pišao. Pa sa skinom, opa man, ima i toga, onjo! Treba drop nekom, tu sam nemam par. Neka. B i CO2. Samo jok isto.
Ajde, ajde, uče, pušku uzmi, pušku uzmi. Ne mogu da veram, kad si ti došao? Čuo mi short, ima short liko. Pa ustani i jebote, bog. Jedan je la, jungle, jungle. Čuo sam. Čuo je džungle, ovaj. Džungle, džungle. Što ne... Short, ovaj, CT. Bok je dobro ti taktika, to mi A, ti B, da ovo odlično. Pucaj, pucaj, pucaj. Jesam ti rekao, jesam ti rekao. Vidu si ga, je okej. Bro! Kod naranđasta, gdje je naranđasta? U pitu, ne u pitu bre, gore. U apsu, u apsu, u apsu. U apsu to. Bravo, bravo, bravo. Stigli smo igrot. Skućine! Tri betra, Idem ja B. Ja idem A. Ja ću A. Ja idemo, ja javor A, idemo ti digo. Ajde, ajde. Ja ću se zaštekam tamo dole ispod. Ja ću isto kod nogih boksa. Da, da, boće se štekom, ja ću kod ovog boksa. Ovo moje, ja ono. Ja ću mi da čuvam mrtu. Ne, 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 idi, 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 tu si B, ne. B, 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 B. Ajde, Joki. Jedan je abs. Druže, svi su abs za brata, ono. Ne, triple tinka mi, glava mi, ne može dole da stigu. Svi su... Ne. Nije leđe, to je Jokiju bilo leđe. Ne, metko je više, brate. Penta, penta. Bro. I ovaj kretan je. Ako ode, ako ode na, ja nemam više metkove. Defuzaj, defuzaj. Oh. Šta da je defuzaj kad nema? Ovo je na, plento. Oh. Gleda. Fuck me, boy. Ej, sajde. Beži, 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 beži. Nemaš kit, nemaš kit. Kakav cigan, ja ne mogu da veram. Bol ga iz tryhardova liga, vrat, ne vas. Stis ti to za malo da smo še, sa? Pa, ovaj mi je pa. Ovo nema neko da mi bači nešto. Pa. Ma, kurac da mi bači. Niko nema ni kjer za šta da gleda, ne. Dobili dva flasha na A. Rampa. Ne mogu. Dao sam glavu, 80, 80 minus rampa. Gde je poslednji mamicu mu jebe masom kovi? Paš kući, bra, ava, ava. Ja idem B. Idem ja. Evo mene, opet. Vidimo kako šta je sad. Ne mogu tako. Ne
Ja, jedan, dao sam u glavu. Evo ga, jedan rampa, jedan. Nasu. Jedan japs, jedan japs. To je spalato. Gleda neko mi... Pazi, rampa jedan, pomozite mu. Gdje je? Rampa. Ne, nije tu, vidio si ga levo, neco. Ali čekaj ga, ne moraš da ti pušaš. Evo, pušaj ga boki. Eto ga, mrtvo. To je ta... momčadio. Opa, sam ustao na glavu, kako sam doktor. Ja idem opet bijeti. Klikni tab, ko tu ima 20 bombi? Ako može. Neco, ko tu ima 20 bombi? Ma jok, ko može imati 20 bombi? Flash li ja? Igram Galil, ja mislim već peta runda. E to neće, možeš uvjeti palata, vidiš vada? Niko palata. Ja sam bacio malo B sad. Neću da iskućaš. E, ovo su fekali rampu, vred. Gore u bazi. Ma nije, gleda vam rampu, boostovo se tamo gdje bacamo smog za jungle, tu stoji. Skipe, neću da imam šta rade. Flasha li ja? Šta rade ti kad zemi, bože neće... Ovo je palas. Ne mogu da veram. Rampa jedan. Pazi palato. Lijep palato. Vugla. Ovo gleda plato, bok igra i rampa. B će, brate, ako da jedan rampa opet rotira B, mama, neko se ne palate je. Paži, Joki, malo, nemoj tako, pa mogu da natiš. Ma odišao i Joki B. Evo ga, B. 22 sam otim. Na sajtu ti je. Tu ti je desno. Desno. Sad ne znam, tu je negdje. Tu je negdje između. Sam go polite, brad. Ma lagane stimuti. Gledaj, desno. Gledaj bench. Gledaj ga bench. Mrtav, bra. Gledaj, ima isti skin za ja. Isti skin ko ja, za ovog agenta. Adi ja, sad ću tu za memku, igrao sam sve ovim, kako se zove? Dalilo. Petar umbi, gledaj. Imam 10 omba. Igri u smjeve P. Ej, pola sam je pot, idem, ako sam spona, tako idem na rampu. Gdje imaš ti skin za EP? Ja, pa te... A uzo ne CAP, uzo ne CAP, ček. Pa uzi ja doma, već. Ja mislim se kupio dok sam bio na pauzi. U ne, kako ti lep skin za EP, bret. Niko ti ne može ruku, jel' ga? Jedan flash sam dobio. Jedan rampu su ubio, ali ne bi ga nisam mogao da gubio. Nemam... Mrtav jedan rampa, ali sam ga ubio. Bomba, na. Da, onda bomba. Neca vam čuva! Joj, rampa, joj, sam skupaj rampa. Neca vam čuva ovaj palas, ne morate to da brinete. Dobro, ja gledam rampu. Morat će po bombu da dajte. Da, palas vam čuva, neca. Samo tako drži necu. Znam da si nervozan, jebi ga. Evo ga bre, idi uplaši me bre. Čuj, ima rampu, imate rampu. A sam se očekuo, alo. Al to je to, stigli smo i brate, rekao sam tu stiga. Im ja bije. Kaže da APK u pitu. Idi bije. Pit. Gde je pit? Pa rampa, vrlo. Bro. AFK je zadnji. Proveri da li AFK ne. Da, mislim da jeste AFK. Lako neću, ti votiš se. Jeste. Knife, neću, nemoj sada da ga upucu. Samo je. Knife-aj ga bre. Zaleđi.
Ja vidim nešto se on vrti, ja rekao sad će šotko da izvadi. Pali, nije palio aimbot. Pa će ti izvadi hrepa, brate, ja mi se odio. Palio aimbot, to, to. Pa čekaj, brate, funkcija još, nije još uključio. 10-10, ti još? I to kad sam ja ušao, gubili ste 10-7. Ne, ja sam mama Ilija. Ma, ja, e. Moki, ti bacaš nešto, pa, pa ja idem ovdje. Uvrček leti short. Bravo, bravo, bravo. Čuvam neca pala svi, ne znam šta će. Da, ovog su bili svako prva. Oni su bili u bazi, u bazi. Jedan, jedan je na... U bazi se, čuvaj rampu. Kitchen. Bomba, bomba B. Bomba B. Kam bi blat. Evo ga na midu, evo ga na midu. Više nije na midu. Eto ga, eto ga, lover, lover, lover. Ne možeš da je popustio, sve. Samo, eto ga, eto ga. Eto ga, neću ga ti, bro, odmolava. Da, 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 da. Gledaj kako stoji, paralizovao se. Gledao, gledao. Paralizovao se. Pa, ispostavljava. Idem na mid. Pasam bomb. Pala. Idem B. Pazite, pazite flash, pazite flash. Gdje, gdje ćeš Boki, gdje, gdje? Pazi flash, pazi flash. Rokaj mi, rokaj mi, rokaj mi rupicu. Neću rokaj mi rupu. Uvoče gledi short. Smoka li ja i flasha li ja? Gledam palas. Ej, palas, palas jedan, palas jedan. Neću čuvi me. Palas, palas, neću moći gledi palas. Ubio mrtav palas, mrtav palas. Rampa reca, gledaj rampa. Ti spawn bomba. Krenuli ide ka rampi. Neca mi je spasio život i manji miš. Neca rampa. Sandvič, neca, sandvič. Sandvič, sandvič, tu gledaj. Neca. Bravo. Bajte moj isto služio. Dva kile uzeo, ne gubite. Tri, tri. Tri, manji. Na meni zabavni komp. Ajde, popušiš purac ti. Gde je bomba? Ne znam. Sad ma vređa da je na maks. Bio je u bazi bomba, bila je, sad može na... Na B. Ej, AFK je neco, imaš AFK. Idite bre, idi, žugu, idi B, žugu, idi B, idi B. Najf, a ti ga maš... Ne, najfiga, najfiga, najfiga. Ma šta će mi, imam 15.000. Evo ga, znao sam, i bomba... Nisu, uskolite ga, skočite na... Pula iz, pula iz, pa si uzio 4 kila. Da, jes, jes. Tu neco, tu neco. Nema šance da ga ubije, sad će da umre. Maka, sad će ti maka. Da, ima maka. Uzi moj neco AK, molim. Ne, ne, nemojte da ga ubijete. Nemojte da ga ubijete, nemojte da. Ali što da ga ne obijemo? Pa da neću ne... Eto ga, CT! Drži ga samo! Ja ću noge upucati. Jaaa, neco, kako nisi ubio? Uče, uče, gledaj. Ne, evo. CT, desno, žugo, desno. Čekaj ga tu, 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 ne mrdaj, ne mrdaj. Tako, ne mrdaj. Čekaj ga, samo čekaj, samo čekaj, samo čekaj. Još levo, otišao, eto ga. Fake ovaj dio. Rašaj ga, rašaj ga, moraš. Nemo lako da rašaj. Neka, neka, ajde, pušite. Ucite dole kad putaš. Ne, bez brine, ajde. Koliko vodimo da možemo se zjebavamo? Ne vodite uopšte, da ne stima neće. A ima i ofer. Uze nikove. Aj ode, ja mid, brate, buši rup. Legam rampu. Mi ću ovaj molo da poklonim ako mora. Joki, ali će Whistler da ubije Scofielda? Mislim, znam da ne može da ubije niko Scofielda, ali... Neće. A znam da neće, ali samo... Moram neco. Evo ih opet daće ući, brate. Rampo, rampo neću gledati. Čuvaju ti mid već. Gledaj abdje, gledaj samo ti abdje. Abs, molim te, molim te abdje. Gledaj, gledaj, gledaj. Gledaj, molim te. Neko na midu ovdje. Mislim, Black is mogu, brate. Gledaj ti, ja ti govorim. Gledaj ga da kuti gore. Ne misli, to sve. Čuti, ušli, ušli ja. Jedan je, odi, odi, odi jedan. Izašaj ga ti, žugo. Ubijaš ga, ubijaš ga. Au, ja ne veram, ja ne veram, ja ne veram, ja ne veram. Luce Tetris. I van tapa me diglom, happy. Happy me van tapa. Tetris, Lloyd. Kako si ga lepo ubio, bre. Jedan je mid bio, digli. Neću ga ubio, ja ne znam šta bi ti napravio, bre.
Najjače, najjače, ne? Još najjače da nije upalio čitaj. Najjače. Prvi rang 3, prvi rang 3. Simple. Uzmi M-kicu. M-kicu, M-kicu. Nemo SMG, imaš pare. Nisi sam kao što. Pa i sad ovo. Sad ću ja digram, digram. No, jove, nema pare, Joki, pa dropaj mu M-ku. Nema ni Javora. Šta mi dropaš? Pa ti nemaš, igraš SMG-om, a? Ali on je kupio SMG zato što je retarda, ne zato što nema pare. E, smokali Firebox. To su. Ali smoke je bačan. Ima ramp sve, brate. Ah, dođi se ja, brzo. Stani, neko na mizu, stani. No ne. Neko na mizu, neko. Uč, dolazim za 10 sekund. Mrtav mid. Jedan je gore, jedan je Tetris, ušao na rampu, tu je, a jedan je ovdje, ispred mene, samo čuj to. Braja, pojedno. Ko je ovo? Bro. Idite B. Što ste svi došli na rampu? Kako troluju ljudi u ovoj igrici, bro? Trolujem, brat, ja bio pravo. AFK je lik, bro. Da, to ne. Da, najfaj ga, molim vas, gubit ćemo najfajte ga. Ja sam imao 16 kapa, pa sam ga snajpio. Daj, mi je nijekog najfaj, mi je 2000, molim te. Pusti. Pa imam 5, pa imam manje od tebe, mrš kući. Roluješ, ubit ću te šta ću. Pa imao sam manje od tebe, imao sam 500, baš bilo. Ajde, imam ja pare, ali treba nekog nas. Ne, uzmej samo. Jet, hvala ti. Nekide samo jedan B, bukvalno jedan B, ni jedno. Idem ja. Jedan nisu ušao. Jajde mid. Buši mid. Evo viš, nema žabe, ti njema objašnja, dobro? Pa majmone, uvijek je jedan nek, da tada je jedan bolest. Heći ga, nije. Čuvam balas. Ej, nikog nema, ako izgubimo ovu rundu, ej. Pa uvijek kao dolaze, da. Pa šta čekate onda da dođe? Vi trolate, gleda. Dođite, aaa, brzo! Sad rekao da nikog nema na... Da, bukvalno to rekao. Rekao sam, svi su na... Ima jedan gore, pazi apps, neco, apps gledaj. Ja gledam apps, ajde. Dobro. Bravo, sam apps, Joki. E, moj Joki. Pa ne mogu da vidim tu debilu, znaš, ja sam iz džungle, ja vidim samo jedan druga. E, ja lik je palas. Trebaš ti kažiš, prošao je na desnu stranu. Pa nije nijedan prošao, nego je stojao tu odavno kao prvo. Trolaš, stup! Ne trolam. Ti će li najviše što trolaš, ja trolim. Dobro, jasno. Samo kenjaš nešto, mojno. Pa onda reci, ne mogu da čuvam, ne mogu. Ajmo, niko nije prošao, ti pričinu, ona, bolesno. Ko, brate. Ne znam, ne znam. Majma ti, lagano, evi mi hned, sada tajam sve. Drugo, neko se bre, ukupe će ne ide. Ma 4 na 20, lagano. AFK. Ubi jednog AFK, drugo. Pazi. Može na mjestu te reka. Kako si Javor bio popeo? Kaka ciganin. I čekajte posljednji, dvojica A, dvojica B, ajde. Ne, ja nisam Dejan, upadao se, brate. Ne možeš da skočeš na to, moraš da... Tiho. Kako je? Evo, pucu ga, konektor zadnji. Konektor. Ušao. Ušao, brzo trči, ubi ga ti, vozi. Ma mental, dole, vrlo. Eto ga. Kako vozi, bravo. A ja kliknu tab, vrati, da bildam zid, vrati. Nemam veze. Kakav retard. Ja držim tab, neće se bildu. Me neko kažeš da, vrati. Niti HVP-a, vi, znate vi koliko vi trolujete? A, ovo je nekima, no. Ajde, svogu rani nemaju pare, ispušat će joj s SMG-im. To. Uok. A nemoj ovdje, neca. Ne, 3 HVP-a na CT, ja se ježim, ja jedan napad, panik. Čuvam ti ja pala sad, ajde, Boki. Jedan flash, jedan. Ja sam plašen za svoj budućnost. A, rampa je. Ne vidim kako je smog, ovaj molotov neko je bacio, jedan je molotov, no, što baca neko. Ljudi. Pa, Boki, ko? E, flash ali palas? Brzo. Kebot. Glevo. Palac je. Eto ga, ušao na sajtu, alo, dva retarda na sajtu, gle, Boki. A, znam da su... Ne, reću vam nešto po svojoj runda, ali... Plenta. Sad ću kažem, jedan ti je se...
De, Javor, jedan ti je Tetris, a jedan ti je Firebox. 12 si, 12. Ono, da čutiš te, bra, nisi u gameu, samo čutiš. Daj mu info bolje nego ti koji si u gameu. Ne, čutiš. ovo nije bilo. Slušajte, alo, zašto ide si na B kada nijednom u cijelom gameu nisi otiš na B side? Prijedno da zredno sam sam na, ne znam šta radite. Ne, nisi bio sam, ja sam bio, ali ja bi ga neki like bacio. Bacio neki koji ima pčelu kao slika. Ja ću be, ja ću be. Ja ću. A jedan mid, molim vas. Ja ću be, ajde. Sad ću da ga zakojem. Vidite. Sad ću da zakojem, neko me kloko, sad ću da zakojem. Sam polako. Aj prođi mamu, tivem, imam da pobijem cijel moj tim. Nema ništa ovdje, palas. Evo, čujem ja, čujem rampu. Da, rampa. U njihovoj bazi, u njihovoj bazi. Promačio sam. Jedna no. Health tamo skin. B je možda otišao lik, bret. Ne mogu. A nije, jes njihova baza ušlo, njihova baza ušlo. Ti jebem. Nije tu, nije tu, on je dole kod stepenice. Nije tu žugo, tu žugo, tu je. Pazi, idi bej ako je, bej idi, moraš bej ako je. Nije mu da prođe osim kroz mid, ako ne, da, nema da, nema da. Trči be. Pazi, možda se teka, vidjet ćeš mu glavicu ako te treba. On će sad plant. Nema veze, samo polako ima AWP ako je. Da, da, trči žugo bej, trči bej, trči bej, trči bej. To, to, idi, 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 samo idi. Dva ne imam, a? Da, polako, polako, iskoči mu ako ima AWP, au. Žugo, istrči mu ti, pusti, čekaj, pusti žugo. Jelski split, ajde. Ti će naprijed skoči, ja ne smijem da gledam. Kako ide? Eto ga što ga gledam. Ali ga zunu u glavu. A pet healta ostalo, brate. Koliko sreći ima to. Gledaj, ja ne smijem da gledam, gledaj, ja ne smijem da gledam. Ne mogu tu da nastavila, svi sam malo. Ne. Da, bravo, gledaj, fix i dinjera, tvrde. Dajte kalaš, molim. Ne čajpe. Ja sam nam sad. Baci, može neko mo, da Joki moli aj gore palas. No, samo moli palas i to je to. Molim palas. Molim palas. A što što niko ne bi? Flashujem. Jedan B tek trče, ti čite B, trči Joki B. Trči Joki B. Polako, žugo, polako. Čujem ga. Pa niko nije B. Je, sam polako. Evo, brate... Ima jedan B, Joki, pazi, čelavi. Ma, dolaz, dobro, evo je pušu da čak. Nije, ne, na besu. Čuti, evo su B, evo je bomba B. Hito si ga. Joki, izletimo, Joki. Ne, lagano. Snajpanje, verujem, snajpanje. Ljudi, igrate još posle te. Plenta. Ne plenta više. A jedan lik je ovde, smara me. Pa što mu ne rašiš? Bomba na B, lagano, ne morate ništa reći. Kada je pala šugava bomba? Nije. Okej. Tu sam ja. Gledaš ups, Javre? Ne, gledam ja šorn, ako se ne vidiš. Vali, pa idem, gledam ja kitchen. Ups, kitchen će jedan doći, ja mislim. Ja sam u kuhinji. Tiho, evo ga. Bokeh. Neee, babs. Sam. Vreme. Idijal, bokeh. To je to, samo beži. Ma vreme bre, nemoj. Ma beži, samo skloni se. A ko će? Imaš AWP tamo, Joki. Ti si gini da će nas ubio, eh? Bokeh imaš AWP, vrem. Ja već. Ču za AWP? Tut je. Kako sam ga vidio? Hoćeš ti dropa, hoćeš neko drop? Žuga. Koje ste runda, ali? Evo, ja sam negna pa svoje tako ustupno mjesto. Ja sam, s obzirom da ja čekam u redu 40 minuta. Žuga moli je... Šta si ti? Bio li pre tebe, samo sam otišao. Vrate, molim da se drugi kolo svađajte. Ja sam bio... Molim da se drugi kolo svađajte.
Ja sam na B lagano. Tiho, tiho, ja čuvam rampu, čuvam rampu, da rampa dolaze, rampa, vidim kako lete bombe. Ima ih i na midu. Ima ih i na midu. A ovo je bot, bre. Jumbilian, jumbilian. Kako je, kako je netra bomba? Kod nas bomba, na sve to bomba. GG. Smokam opet ovde da podebljam. Buzi! What the fuck? Neto, evo ti AWP, Neto, daj mi on te kavaš, evo ti AWP. Neto, bolji si sad, ja molim te kavaš. Ne, daj neki kavaš mi. Pa me puca gruzi. Evo ga, alu! Evo ga! Ja ga najfam, ja ga najfam. Naj mogu, brate. Gdje si dobio? Ja ga najfam. Ja ga najfam, ja ga. Ali opet sam prvi, kad se zagrijem, najbolji sam, ajmo država. Gdje smo si u gol kec? Evo, dva vina za redom. Nema. Ako vina sljedeći, prst ćeš u gol do dva opt. A ne, mene, neška će me vratiti u gol 4, da vratit ćemo, čućemo se sljedeći put. E, viš, sad, sasvim normalan game, sasvim lep game. Kako ti bio prvi, to meni nije bilo jasno. Jesi igra kec? Imao sam 27 kilova, gledaj, 27 kilova, 18 deda i 4 MVP-a, ti si imao 2 MVP-a, 20 deda i 24 kilo. A da, da ti gledaš kilova, zato i nisi prvi. 20 deda. On će jednu igram, ja bih ga vino sam dve, jako pička. Vino stegam, znači, ne mogu vino sam nigod ne igrati. Ajde lola da bacimo žugice malo da igramo svi, hoćete? Meni si ga kanter još jedan, brate, i ja sam završio za danas. Hoće nego CS još jedno. Ja hoću još jednom CS, brate, i završio sam danas. Ajde, Boki, ti još jednom, Buraz, zajebo. Jako, ja li igraš ti? Evo, ko igra kući, on je problem. Javori se defenova, rete. Ajde, imamo miškita. No, jak to? Ču, bitno sam mu jako dao to odigrati. Ajde, mi jako. Mogli biste to ubačiti i platiti 3 moći. Hoće neca da igra, brate. Pa igra ono. Pa da, ali ako nas je 1, 2, 3, 4, 5, onda Javor ne može igrati. Ja ne igram. Ja ustupam mesto. Ne, igraju... Ne, brate, ali jel razumete vi, brate? Ja ne igram. Meni, šta je ovo? Au, aj mi neko uzme, brate, ovaj skin, brate, za... CZ, brate, košta 8 centi. Niko ti neće uzeti, nemoj opričaš ništa. Ča me? A? Imaš da mi gifte skin, košta 8 centi. Imam, Boki giftemo. Koje miške? Za CZ Impint, ili CZ Indigo. Nijem ja neki za CZ. Brate, ste vi svesni, ako igra brate Neca, mali Bogdan, brate Čam, Mišić, ja... I ti. I te je onda Javor tu, znači Javor ne može da igra, brate. Ma, sad miške na Harem digar ga da trke, bro, pusti se. Jo, vređem. Jebi ga, čeka se white lista. Jebi ga, nemam. Kome sam poslao ja... Jesi mi poslao skin za MP? Nismo. Aj. Ko je li ovo? Miška, otišao na harem, niko mu nije ni rekao da ode na harem, ali otišao. Jel nije? Jesi on otišao na harem? A nije. Ako hoće neko da u lolo, ajde. Mogu bi ja ustupiti miške tu mesto? Evo ga, javo. Ne, evo ga i Burić, gledaj koliko naš. Jako je. Viš, au, 8 nas je žugo, ajmo mongle žugice. No, ja će da se neko... Ajde, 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 neko duo. Ja gledam će kantarica, ajde jednu kantaricu pa ćemo duo, ajde. Čekam ceo dan za jebeni kanter, ajde, brate. Koliko... Znači, neko uđe, sad ću da kažem, neko uđe, Boki i Neca i da startamo, ajde. Ne. Neca ušao, Boki neko uđe i Javor neko uđe, ajde. Ja mogu da igram samo jako ako uđe, onda vozim ja. Pa ne možemo da znamo dok ga neko ne pozove. Sad ću ga zvati, samo da potvrdimo ovaj... Pa ti još je dipo neće. Offer. Boki, jesi ti sve sam, brate, ako uđete ti, Miške, nema mesta za Javora. Ja ne znam kako planiraš, brate. Pa ti ne igraš. Pa igrajte, pa krećite onda šta. Ne mogu bre, ajde, jel nas ima, jel Boki ligaš ili ne? Ne. A, ne, tamo sam ju stavio. Eto, posto sam te pomao. Ko to mrnđa supu, brete? Ne igraš, onda Joki... Ajmo onda Joki duo, neću ja, brete, bez mog brata Jokija da igram, nemo... Ko to me nosi ako ne igra Joki? Stefanović lol.
Možemo Among Us, znači pun kurac nas je. Ajde, pute malo. Štite, vidi da... Jajara igra je duo, verovatno. Sa Borisom. Igraš s njima. I evo, ostalo nas... Pet. Pet, brat. Čet. Ajde, Vuče, daj mi oni tvoj kod da igramo. Vuče. Je, brate. Daj mi oni tvoj kod da igramo. Kako kod? I u kanteru. Jebiješ kante? Šta?